Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ukoliko vam ovo nije prva epizoda našeg podcasta koju gledate, već je druga, treća, ili možda čak šesta ili sedma, ako ste pratili od početka, podsjetit ću vas da se subscribe-ujete na ovaj naš YouTube kanal, znači će i nama, a znači će i vama da ne propustite sve epizode koje slede. Moje ime je Andrej Mihajlović, a moj današnji gost je Dejan Beoković, fotograf zbog čih fotki uvek ogladnimo. Uvek su nam roditelji govorili da se ne igramo sa hranom, ali izgleda da Dejan to nije slušao. On se igra sa hranom, ali se igra i sa celim stolom, svetlom, objektivima, aparatom i od hrane pravi magiju. Skoro sve što on ufotka, on sam iskuva, te onda može do zadnjeg detalja da napravi fotografiju baš kako je zamislio. Pored dugogodišnjeg rada sa mnogobrojnim brendovima i restoranima, on također radi i stok fotografiju. Jedan je od malog broja fotografa na celom svetu koji su uspjeli da uđu na Stoksi i da tamo naprave pozamašnu galeriju kao i karijeru. Spremite nešto da jedete uz ovaj razgovor jer ćete sigurno gladniti. Uživajte! Zdravo Dejane, dobrodošao u podcast. Bolje vas našao. Hvala vama na pozivu. Evo čemu. Prvo pitanje, da kažem, tako počinjem svaki podcast, predstavi mi sebe. Kako bi ti nekome predstavio? Ko si, šta si, šta radiš, čime se baviš? Pa ja obično ne volim to da radim. pa znam. Ne voli niko, ali... Šta da ti kažem? Moje ime je Dejan, dolazim iz Novog Sada, bavim se fotografisanjem hrane i proizvoda, enterijera također. To je nekako što usko zašto sam se specijalizovao, da kažem. I eto, to je tako ukratko. Ukratko, danas ćemo se fokusirati na hranu. Čućete valjda nešto dalje u toku podcasta. Završio si prvo srednju elektrotehničku školu. Tako je. Pa si onda grafički dizajn, bavio si se muzičkom produkcijom. Tako je. I imao si svoju štampariju i nekako si na kraju došao do fotografije. Pa fotografija je uvijek to bila kao neki hobi pored svega toga, ali nikad nisam razmišljao o tome da se bavim u tom profesionalno, znaš, uvijek kao ono, školuješ se za nešto, edukuješ se, tako te nekako vodi samo to obrazovanje u taj neki posao da se time baviš i onda vremeno skontaš da ono kao šta ja radim ovdje. Ima se tih momenta, znači. Pa naravno, mislim, to je, inače, to bi svima preporučio da probaju nešto što ih zanima, dok god ne probaju, ne mogu da znaju jesu su dobri ili nisu dobri u tome, ili mogu ili ne mogu to da rade. Tako da, dok ne probaš, ne znaš. U kom trenutku je krenula fotografija malo aktivnije? Jel si kao presekao? Štampari je bila posljednja pre fotografije, jel tako? Tako je, da. Jel si ono, uplivao lagano, dok si imao štampariju, si uplivao u fotografiju, jel to odmah bila hrana? Pa, više, da, u principu to je odmah bila nakon, kako bi to rekao, odlučio sam se da se bavim hranom i produktom pre svega, ali nekako hrana me uvijek više privlačila, što generalno sam po sebi ono, volim hranu, obožavam da kuvam, gurman sam i znaš, to su nekako spojio se spojile se dve ljubavi, ono, neka simbioza se desila i kao pronašao sam se u neku ruku tu, jer generalno hranu da bi fotkao moraš i da je razumeš, moraš da je voliš, onako. To nemaš taj neki spoj, nemoj batali. Nemoj batali. Znaš, nemoj da siliš batali, brate. Ako ne razumiješ hranu, nemoj da fotkaš. Dobro, znači to je u stvari presudno, moraš da je razumeš. Upravo to, da. Ajde odmah da demistifikujemo ljudima. Koji ti je prvi aparat bio i koji sad koristim? Što da demistifikujemo u kom si klanu? Aha, pa ja sam na dark side, što na se dark kaže side. Canon. Od uvek ili? Od uvek. Dobro, koji je bio prvi? Prvi je bio D6, fazon, ono kao kad sam kupio, kao aha, da si igramo. I onda kao skontaš, aha, kao krop, pa to, a i boje mu nisu nešto, pa kao aj doćemo. I onda drugar kupi PD2, kao ja idem i ja kupim PD2. Kao mnogo je bolji full frame, kad sam otkrio full frame, kao wow, ono može da kropuješ kao sliku. Dobro, PD2 kad je izašao, to je bila ono, da, revolucija. Stvarno jeste, to je... Što ja kažem, working horse, ono, mi smo ga čak koristili sa Magic Lanternom za video. Tad je ML došao i to je bilo, možeš RAV, brate. Da, glavni hack, ono. Ne znam što kompovi nisu mogli, ono, podrže taj RAV, ali, bože moj, snimalo se, znaš. To, da, ono, premier se raspada, kao, ono, ceo dan renda. Koji ti je sad? Sad sam na Air sistemu, PTR. Zašao si u mirrorless? Ma, naravno. Mislim... Koji, RPC? RPC i R5. RPC za snimanje, za video i R5 za... Jel si fotkao nekad sa RPC? Jesam, da. I? Ma,
bez problema. Nije ti čudno što, što je nije džule čak onoliko? Nije čak, ok, navikao sam generalno da držim ono i 70-200 s kojim jako često fotkam, ovaj, da držim ono težak aparat, tako da malo je širi, ajde kažeš, još svakako imam, na oba tela imam rigove, ovaj, cage-ove, one, tako da navikneš. Navikao si, da. Ruku, ono. Dobro, malo kao, kao lični srednji format. Da, o, ali super mi je što možeš brzo da prebaciš, znači foto, video, tu si. Znači. Kad prebaciš, čekaj, nisam ga nešto mnogo testirao. Kad ti kad prebaciš na foto mod, jel ti se i meni i menjaju na, da, na foto mod? Da, firmware se skroz promeni. U foto je standardni Canonom firmware, a kad prebaciš na video, onda je cinema firmware. Ono. Da, da. A se nisi razmišljao o C70? Pa jesam, ali generalno nemam baš toliko neke potrebe za C70. Ja što snimam, brate, snimam interijere, snimam ovaj, hranu, tabletop i... A tebi ješ lakše da bude malo lakše aparat. Mogu to da radim, ovaj, ali generalno ali za se ne pregreva. Video... Ba, vidi, pa nećeš, ne snimaš ni sa R5, ono, 3 sata, nego to su sve kratke klipove koje snimaš, ono, okej, okay, za ovo što ti radiš, verovatno možda bi se i pregreo. Ovaj, 2 sata u kontinuitetu pa da snima. Pa da je u 4K Olaj... Znaš, da, mislim... Zato, živo i po u Olaj mislim da bi se R5-ica istopila. Duše, nešto su i updateovali su onaj firmware. Sad su nešto da... Ali, opet, držiš ga u ruci, bro, ostiš ono greje se, bre, vreo. Nisam još timo s njim, koristim ga samo za fotke. Znaš kako ugreje ruku fino. Za zimu, ne treba ti rukavica. Ono, stvarno, evo sad ga je Netflix stavio kao ovaj kameru. Je li C70 ili RPC? I sad su stavili RPC, da, kao ovaj, Netflix kao ovaj. Approved. Koji ti je bio prvi posao, prva neka zarada od food fotografije? I kada je to bilo? Prvi posao? Pa 2016. ja mislim. Fotografisali smo, prijateljica jedna je, ovaj, se bavi dizajnom interijera i to, mm-hmm. Oni su imali neki projekat ozbiljan, otvarala se neka pizzerija, restoran u Novom Sadu, to je tada bilo, ovaj, kao, wow, ovaj, nešto prvo tog, ovaj, koncepta i u tom nekom stilu. I stvarno ovaj, jedan fenomenalan projekat koji su izveli kao, ajde, hoćeš da radiš, hoću, bukvalno sam bio ono noob, kao, nemam pojma ništa, kao došao sam, odradio set, kao, ju, ovo je predobro. kao, tad sam skonto da mi ide. Bukvalno, to je to. I oni su bili ono preoduševljeni. Nikom nisam smio da kažem da mi kao to prvi projekat. Se došao sam važan kao, dobro, kao, ja sam naravno, fotograf. Vidi, uvek moraš da budeš maksimalno profesionalno. Fake it until you make it, pa bože moj. Naravno. Dođeš i odradiš. To je bilo 2016. Kada si zatvorio štampariju? Pa te godine negde u februaru, martu, tako negde. Znači tu si prelomio. Pa da. Je li to bilo pre ovog prvog plaćenog posla ili posle? Pre. Ti si, znači, zatvorio si štampariju, sam, da, presekao? Presekao sam to, zatvorio muzički studio, rasprodao svu opremu, sve, bukvalno sve ploče sam rasprodao. Pa si ploče prodavao? Zato što mi je bilo ono pala klapna, ono bilo mi je kao dosta svega toga. Koliko i si ih imao? Nisam, ma ne znam, previše. Bukvalno i slušalica sam DJ prodao, sve sam prodao. Ovaj, si ostavio sebi neke ploče? Ništa nisam ostavio. Stvarno? Onda znaš koliko sam bio i poludio cele te industrije i svega. I kao, ovaj, kupio sam hrabrosti kao, hoću da se bavim fotografijom. Kao. Otišao, ono, kupio sve što mi treba za studion. Čak sam tada bio i u gipsu to proleće. A šta si lomio? Skočni zglob. Skočni zglob. Pa da. I kao ono, oglas i izađem, nađem lokal, poručim svu opremu, čim sam prohodao, uselio se u fotostudio i kao, ajde učim. Kao, nema ni jednog klijenta, ali ajmo, fotostudio. Nema veze, brate, pa... Neka, ima si svoj prostor da učiš. Naravno, to je ono što, ako ti ne uzmeš to i sam, ne vidiš kako tu radiš, šta se dešava sa svetlom, kako upoznaš aparat, da vidiš kako se manipuliše tu sa svetlom. Ja, generalno, i na radionicama svojim, ovaj, imam običaj da kažem da, ovaj, kad naučiš da manipulišeš sa svetlom, prešao si igricu. Ovaj, sve u svetlu, znaš i sam. Nema. Ako nema svetla, nema ni fotografije, tako da... Ovaj... A, pišemo svetlo. A da, to je to. Je li to onaj studio koji ima one lukove? Je li to taj ili bio neki pre njega? Pre njega. Aha, znači bio je... Imao sam, prvi... da, prvi studio, to je bio neki lokal u Skopu, neke poslovne zgrade, fazom. I tada za te neke potrebe je bio sasvim okej. Koliko ti bilo kvadrata? Pa ne znam, jedno 50-ak kvadrata, tako nešto. A on je sljedeći? A sljedeći je bio 86, to je bio u Nikolajevskoj. I ovaj sad, da čačnemo gledalce, znači ćemo pred kraju. Ovaj sad je, pa sve zajedno negde oko 500 kvadrata. 500? 500? To ćemo na kraju, ali eto, neka čuju da ima studio 500 kvadrata, pa ćemo pričati.
Reci mi sad, kažem, već si ustalio neki svoj proces rada i kako radiš. Koji je neki proces od same ideje do same realizacije? Znači, da li dobiješ ti upit od klijenta ili radiš neki svoj projekat od te neke inicijalne ideje pa do realizacije? Sve zavisi od klijenta do klijenta, sve zavisi šta klijent želi. Ako klijent traži fazon ključ u ruke da hoću to, ne interesuje me ništa, izvedi, kompletna produkcija je tvoja, onda mi radimo komplet, znači osmišljavanje koncepta, art direkciju, planning, model scouting, location scouting, znači sve te stvari koje su potrebne da bi se jedan projekat izveo. Imam isto tim ljudi s kojima radim, sjajni momci, s njima sam i u studiju, i to je to. Ako klijent traži da baš specifično neke stvari, pošalju mi brief svoj, moodboard, proizvode, šta kako treba i bukvalno radimo po tome. Mislim, sve je tu stvar dogovora. Koliko to dogovora. Otprilike traje od nekog prvog poziva do realizacije? Sad to sve zavisi, sve to od klijenta do klijenta, znaš. Imaš klijente koji su bez agencija, klijente koji zastupaju određene agencije i klijenti koji imaju kvazi agencije. Pa ne, mislim, jednostavno imaš ozbiljne agencije koje ti pošalju detaljan brief u jednom mailu i ne moraš više ništa da ih pitaš, sve ti je jasno. A imaš ovi što glume da su agencije i onda on ti pošalje brief ono kao da ga je nogom pisao i to je katastrofa, to je obično na kraju ono patnje bude. Ali dobro, naučio sam kako da se borim i sa tim. Jel da? Da. Jel na teži način ili? Pa na lakši način, samo staviš cifru i to je to. I to je to. A generalno, ajde sad, jesi imao momenta da kažeš ti cifru i sve, a oni opet prihvate, pa ti opet jesam, bude... Jesam, naravno, pa nema šta, tad ideš, boriš se, mislim, da jednostavno... Mučno, ali... Hazat, pare vidi, da se razumemo. Pa dobro, da, jesi imao momenta da ono, moraš ti njima otprilike, oni ne znaju šta im treba, ti mora da im kažeš to šta im treba. Pogotovo kod nas to se jako često dešava, ljudi nemaju tu neku percepciju o tome šta je potrebno da se uradi, nemaju uopšte svest o tome šta mi generalno radimo, koje procese mi sve moramo da prođemo da bi taj finalni rezultat zaista bio takav kakav jeste, da to nije samo dođeš tu klikneš dva puta ili tri puta ono, tri klika u Photoshopu i misliš kao to je wow, sad imamo sve. Ne, to je ozbiljan proces, ozbiljna priprema, dosta ljudi je uključeno i to ne može da bude jeftino. Znači, ti kad imaš u nekom lancu, ono 4, 5, 6 ljudi koji su potrebni da bi se taj projekat izveo, pa treba te ljude platiti, razumiješ, to košta, sve to košta, produkcija košta, mislim, oprema košta, znaš. Koji su to otprilike ljudi u tom lancu koji su zaduženi? Tu imaš i stilistu i šminkera i jednog drugog kamermana, pomoćnog fotografa. Ja kao fotograf i kao stilista hrane, aranžer, stola, svega, znači što bi je propratno neke scene, scenografije ili imamo posebno stilistu koji se bavi time. Ali, znaš, imam čoveka koji radi rasvetu, gafera, znaš, mislim... Jel vodiš nekad na fotkanje? Ajde, na snimanje, ok, jel vodiš nekad na fotkanje gafera? Da. Da? Da. Koliko ti znači? Vidi, jako puno znači iz tog razloga zato što ti nemaš sad taj moment kao je nešto fotkam, sad hoću nešto drugo da izvedem, pa idem tamo, nosim stative, nameštam rasvetu, pojača, izgubim pola sata da to uradim i kao dođem da ufotkam i sad više to nije to što sam hteo, prošla me je ta neka ideja, volja i onda to je već neko silenje. Ovako dok imaš elana, dok radiš, imaš čoveka koji je jednostavno zadužen za te neke stvari, platiš ga i ne razmišljaš. Znači čisto to za ljude koji ne znaju, gafer je osoba koja upravlja svetlom, rasvetom, ja mi kažem, hoću tako i tako svetlo, fotkamo to, ja dok objasnim modelima šta hoću, dečko je već spremio sve, mislim, to su stvarno ljudi koji znaju svoj posao, pre svega smo i drugari. Mm-hmm. To čisto da ne znaju zabavno, znači ti mu pričaš kako će svetlo? Da. Či gafer ne donosi odluke sam na svoju ruku, ti mu pričaš šta vidi, hoćeš. Ja kažem otprilike šta hoću, on mi uvek daje neko, svoj neki savet ili neku idejicu i to, nađemo se tu negde i to je u principu najbolja moguća solucija što se tiče
svetla da. I tog nekog ono. Sad tu ima znači dosta ljudi uključeno i poprilično kažem ljudima to možda izgleda kao klik, ali nije. I nije glavni nikako. Neki cilj je tu da kažem da neko ogladni kada gleda te fotke. Naravno, naravno, ovaj, ako nemaš taj moment tastija, da to mora izgleda da fino, ukusno, da imaš moment emocije, priče, storytellinga i pre svega da kad pogledaš tu sliku, wow. Zašto sam ovo video u 10 uveče, moram da jedem. Jel to onaj pojam što kruži kao popularno food porn? Pa, otprilike, da, može tako da se nazove, mada nešto nisam pretaran fan tog nekakvog pojma. Ali okej, šta znam, može to i lepše da se kaže. Kako, da kažem, postižeš da svaka ta slika izgleda preukusna? Neka ti ne dođe toliko lepa hrana koju ti ne praviš. Koje su tu možda neke fore kojima... Pa nekad to malo maskiraš svetlom, nekad ja imam pribor koji uzmem pa to jelo, rekonstruišem, namestim, složim te namirnice na tanjiru da to malo izgleda lepše, da uradi se neki garniš, uradi se, znaš, mislim, nešto moraš da mu dodaš da to nekako pop-upuje, da ako je ta, ne znam, pasta pirinač malo loši ili nije dobro spremljeno ili ono, dosta pavlake neutralne. No. Ili, znaš, moraš te neke stvari da eliminišeš, ne ide da su ostale masni tragovi tanjer da obrišeš, da to svedeš u neku formu koja je... Ne možeš ti da očekuješ ti sad od toga da napraviš wow. Jel, to je posao kuvara. Znači, kuvar mora da definiše to jelo od početka do njegove završne faze i kako će to da izgleda uopšte na tanjiru. E sad... Najbolja je simbioza kad se radi ja i kuvar. Uvek uradimo neki brief pre početka fotografisanja. To je, pričamo o nekim normalnim okolnostima, ali u ovom poslu su uglavnom nenormalne okolnosti sa ugostiteljima. I onda kad tu radiš ti sa nekim, to onda i sami rezultat krajnji je najbolji. A sad kad ti ono, neko iz kuhinje samo izbacuju tanjire i ti treba to da ono peglaš, da fotkaš, ono, nemaš ti vremena tu. Kako si sve iskustva imao po restoranima? Ma imao sam da radim ono 14 sati sam na setu da se kuvar napije, kaže, ne mogu više. Imao sam svašta, nema. Znaš, onda imao sam na kopu, recimo, smo fotkali za 56 jela za 3 sata. 56 jela za 3 sata? To je rekord, brate. Kako? To je maraton. To je, vidi. Maraton sa sprint. Dve kamere, dve postavke. Dobro, znači u planu. Pa da. I... Dobro. A ti jedan ili? Ja sam. Ovako. Da, ali ne, pritom ono radiš, vidi, i kad ti stavi tanjer, ti moraš da staviš i neku i dekoraciju strane i promeniš propse i prilagodiš to malo. Svalja za svaki tanjer menjao? Pa uglavnom za svaki. I sad vidi, ti sad kad imaš jedan stok koji je pripremljen sa svim onim što ti treba i imaš dve scene i to ide, znači sve ti je u glavi. Kako kuhinja stigla izbaci 56 jela? Pa ima njih 9 u kuhinji, ono i kad restoran ne radi, onda to... Jel se zatvore restoran kad fotkaš ili... Pa, uglavnom ne. Uglavnom ne. Uglavnom ne. Pa i kad radi 7 dana? Jel, vidi, a najbolje bi bilo da se svako fotografisanje pravo uradi pre nego što se restoran otvori ili da se zatvori za to jedno jutro. Prepodne to bi bili najproduktivniji, najbolje bi mogli rezultate da dobijemo. Ovako kad restoran radi, onda su ti kuvari preopterećeni i umorni. I on radi i za mene i radi još ono, ne znam, 30 poručbina pored toga i ne može ni onda se posveti ni tom jelu da najbolje izgleda i onda već mu bude posle trećeg sata dosta i slikanja i fotografa i svega, znaš. I onda jednostavno muka je to. Zatvarali nekad restoran zbog fotkanja? Tipo, naš restoran radi 7 dana u nedelji, jel si imao nekada da radite veliko fotkanje da su zatvorili? Ne. Ne, nema šanse da se desi. Obično pred otvaranje ili za vreme otvaranja, tu negde na početku otvaranja, to ok, ali restoran koji radi to... Nema šanse da zatvorili. Ugostitelji su ti posebna sorta, ljudi to... Ne da Bog da se zatvorili. To je voz koji ide, nema ti to da zaustaviš. To je. Jesi fotkao nekad celu noć, ono dođeš u 12 uveče, pa celu noć je veliki posao? Nisam. To nisi? Nisam. Pa kad dođeš, ako treba se odrediti pre otvaranja? Pa vidi, uglavnom pre otvaranja mislim na to da pre nego što se otvori restoran, znači ako je on u nekoj onoj fazi samog otvaranja, znači pripreme, interijer se završi, kuhinja misliš, se završi. Pre zvaničnog pre otvaranja, zvaničnog otvaranja u rad, da, generalno. Da, naravno, aha. Da. Ne, dolazimo ona u 4 ujutru. E, pa to, rekao, da li možda kao ako se otvara u 10 i dođeš u 6, pa ga... Ja obično preferiram da dođem negde oko 7-8 sati, maksimum 9, sve zavisi šta se fotka, koliko se fotka. Zato što volim, pored rasvete, koristim i dnevno svetlo, bukvalno da filujem samo, znači da dopunjujem to dnevno svetlo rasvetom, tada dobijemo ono najbolje moguće rezultate, mislim.
Da, znači, voliš velike prozore. Volim, da. Da se vratimo na kuvare. Kako hendluješ kad dođeš sad u restoran i imaš šefa kuhinje koja je možda nadrndan, nije mu do fotkanja, ima previše svog posla? Pa pokušavam nekako na lep način da im objasnim šta mi tu ovde, šta smo došli da radimo i koliko je bitno taj sad proces, da pokušam da mu objasnim da ukoliko bude radio na način koji mu ja prezentujem, da ćemo pre da završimo, da će njemu biti lakše i da odradimo to danas i da je miran i da neće me videti narednih 6 mjeseci. Sigurno godinu dana. Dok ne promeni jelovnik. Pa to, da. I onda i njima bude lakše, kao i onda ajde daj kao pegla, i onda mi ja im dam neki ono tempo 10-15 minuta da mi izbacuju svako jelo, koliko je moguće, naravno. Ako ne dođe neka gužva, zgužva se restoran i to je, onda bude, čekaš po 2-3 sata, pa vreme ručka. Pa. Sedimo i toga, sediš u setup. Ma, sediš i po 3-4 sata, pola dana, brato, sediš kao ono... Tebi odi kače, svetlo i sve. Ma da. Znači imamo situaciju da to ono, kuvar te oduva, ono, neće da sarađuje, nije saradljiv. Nisam, zato što kuvari se tu najmanje pitaju gazda, ono, gazda i menadžer što kaže, to je. Jesi imao situaciju da je gazda ujedno i šef kuhinje? Nisam. Nisi? Nisam. Čuo generalno gostiteljstvo da je to kao dobitna kombinacija za restoran. Da šef kuhinje bude gazda, znači da on vodi restoran ceo. Pa šef kuhinje po meni bi trebao da se bavi kuhinjom. Za ostali deo restorana postoje ljudi koji treba da se bave s tim, svako treba da radi svoj posao. Znači, ne možeš ti da se posvetiš kuhinji i da se posvetiš menadžmentu i da se posvetiš osoblju i da ti radiš sve i da očekuješ da će imati ono, wow, super restoran, odlične rezultate. Znači, to je malo overkill. Ne, uvek imat ćeš tu propuste. Koliko god ti misliš da si ti prisutan u kuhinji, ne, ti nisi prisutan u kuhinji. Znači, ono, radiš o pozaposlenima i o... Naravno, ti treba da vodiš taj tim u kuhinji da bude ono ekipa koja će da ubija, ono, da kida svaki dan i da ti ljudi budu zadovoljni. Posao sam u kuhinji, svi znamo da je pakao. To je jednostavno takav je opis, ono, takav je posao i taj tim koji se vodi u kuhinji mora da bude složan, kompaktan, da bi taj restoran imao rezultate, da bi ta jela bila uniformisana, svako jelo izađe isto, da ne dođeš pre podne, ili danas dođeš, dobiješ ovako jelo, sutradan dobiješ nešto isto to jelo, nešto sasvim deseto i ono to ne pije vode. Jel nije to celo možda na ego kuvarima, kad izbace jelo pa ti ga još ono dodatno ulepšavaš, malo promeniš aranžman ili nešto? Pa utiče, vidim, bilo je tu svega, ne mogu da kažem, ali jednostavno moraš da... Ja nemam problem da to kažem, znaš, i onda kad... Kroz razgovor s njima, kad oni vide da i ti znaš da si ti upućen, da ti nisi, nisi neki samo sliker fotograf, samo, ili fotograf klik, koji je došao, razumeš? Slikar, slikar. Slikar, da. Mislim, svakojakih naziva sam prošli. onda je to, znaš, neka druga priča i odmah nekako te smatraju svojim. I zato ja uvek uradim neki brief na početku, ono, da im informativni razgovor da vide da se upoznamo. Da u tematici. Naravno, da, da on zna da on vidi da ja znam sve. Može komunicira s tom nekom malo profesionalnom nivou. Naravno, da, nekom drugačijem levelu i da to... Koliko pojedeš tih jela posle? pa pravo da ti kažem, jako malo. Se smučilo? to ti kad dađeš na set i ceo dan si na setu i prođe ti ono ceo meni pred očima i kao ono, dođem kući gladan. Stvarno? Ono kao dođem kući, ja, brate, ja sam gladan. Kao ono, pa sad bio si kao ono, ceo dan na setu fotko hranu, pa džaba, ono, znaš, ti nemaš vremena sad da kao idem jedem. Ti se posvetiš tom setu, koji još imaš modele neke da upariš sa tom hranom, ti si leteći ceo dan. Ono, bukvalno stojim, ono, ovaj sat, ono, broj korak, evo. koliko je posle ta hrana nejestiva? Ako je izmeniš, preliješ nečim drugim da dobije sjaj ili nešto? Ja ne radim generalno. Ohladi se. Pa gledam da hrana svaka koja izađe ne sme da se ono ohladi. Možda se ohladi nakon što ja uslikam se, hoće da stoji pa tamo. Koji je vremenski prozor koji imaš za fotkanje kad izađe? Pa iz maksimum 10 minuta. Sve zavisi od jela. Znaš, i šta je to? Pasti je dovoljno 5 minuta. Ona posle 5 minuta već je ono osušila se i već ne izgleda ono, testo povuče sos. Znaš, to već. Već nije to. Meso? Meso može da bude, pogotovo stejkovi, oni mogu da stoje generalno, oni posle pečenja moraju neko vreme da odstoje, tako da kad serviraju isto mogu 10-15 minuta, 20, ako ga ne 6, stoji pola sata, mislim.
ako je baš ovaj, ispao neki nesporazum, pa je neko jelo izašlo greškom pre, ok, sačeka, ja ga ono, namažem malo uljem, moživim, podignem, namestim, ako je pustilo vodu, obrišem tanjir, znači sve to dovedeš u stanje kako je, kao da je trenutno izašlo iz kuhinje i fotkaš ga normalno. To e sad to, da li će to posle neko jeste i to, to... Nije da te zanima. Ne zanima me baš to. Šta si rekao? Bitno da dobijem najbolji rezultat iz toga. Zbog toga si i to da nisi. Naravno. A to što smo pomenuli, prelivanje nečim drugim, pa da postane, kažem, ne jesti ovo. Ja izbjegavam to da radim. Izbjegavam to da radim, jer stojim čvrsto iza toga da svaka namirnica, svako jelo može da se ono uslika zaista tako kako jeste. Samo je bitan tajming. Kažem, moraš da poznaješ, brater... Jednostavno, sve namirnice, načine pripreme, sve to jako bitno da bi ti dobio krajnji rezultat. Je li bitno koja je pasta korišćena, koji pirinač? I to je bitno, isto naravno. Da li je, nije isto da li je to ono Barila ili je ono neka handmade pasta koja je rađena. Ona Barila možeš da je ono obariš i ona će da stoji ono pola sata i bit će ista taka koja si sad izvadio, ali neka handmade pasta koja je ono puna jaja i to brašno brzo vezuje so za sebe i znaš, nemaš puno vremena. Ona se slepi ako stoji duže 10-15 minuta. To više nije to, to je neupotrebljivo za slikanje. I onda koliko puta sam imao situacije da mi izbace tako 3-4 jela, ali nisam ti rekao da mi izbaciš 3-4 jela, znači vrati, pravi ponovo. I onda tu, znaš, ono, natezanja s kuvarima, ovo, ono, to su igre bez granica. Da. A da, ono, ima tu puno stvari koje, a ono... se dešavaju iz kojih ono vremenom polako, znaš, odlepljuješ. Da što, mislim da smo stvarno svi videli situacije, oni sve situacije vide, ne znam, na Instagramu, TikToku, lupam američke palačinke, pa stave kartone između ih podignu, pa preliju nekim muljem ili, ne znam, ako je supica, pa stave činiju unutra da bi ono, ukras onaj od gore stajao. Pa koliko ne treba fore? To vidjeti. Ok, ako ćeš da snimaš ono, ne znam, sad tu scenu pola sata, ali tebi bukvalno treba pola sekunde, sekunda bi ti uslikao taj moment. Znači, ono, pinceta, staviš garnishing, tup, uslikaš. Nema gde da propada peršun ili bilo šta da sada ti stavljaš nešto, mislim. Ili znači, da pinceta? Preliva. Pa, sad ti kažem, imam posebno jednu kutiju u boksu s raznoradnim alatima za stilizovanje hrane. To su razne špatulice, lopatice, pincete, kaškice. Znači, ništa prsti viljuška mogu. Ne, generalno moraš da... Ne možeš ti da naneseš neki garniš ili... tek tako rukom ili ako posipaš, ne znam, dehidriranu malinu ili lofiziranu malinu ili nešto, to moraš lepo na noti. na kašikicu. Aha. Na lopaticu. Na sve je nasitno. Koji je neki glavni izazov sa kojim se food fotografi sreću? Glavni izazov? Pa ne znam kako bi to definisao. Ugostitelji. Glavni izazov su ugostitelji, definitivno, kad malo bolje razmislim. Ali nema tu sad nekog izazova. Ako radiš ono što voliš, ono sve ti je izazov. Svaki novi projekat, svako novo fotkanje ti je izazov. Iako ti nekad već to čini da ti je postalo rutina, opet ako nećeš ono da ga otaljigaš, ono opet ti je izazov. Ono, imaš opet pripremu, planiranje, izvođenje, sve to izazov na neku stranu. Znači, svemu dođe. Naravno. Gde si se ti edukovao toliko o hrani? Jel si imao neke kurseve, nešto, ili si samouk istraživao? Pa samouk istraživao, imam dosta prijatelja kuvara i odličnih vrhunskih kuvara, fine dining kuvara koji sam zaista puno naučio i koji su, nisu bili sebični, šerovali su svoje znanje i ja sam uvijek ono poslije pitanje sve me interesovalo. I to su davali da ulaziš u njih u kuhinje da gledaš? Jesu, da, naravno. Kako te nikad nije privuklo da postaneš kuvar, kao baš da se zaposliš kao kuvar? Pa rekao sam ti na početku, zato što kuhinja je pakao. ok, super je to sve, ali rad u samom kuhinji, to je pogibija pakao, to koliko misli. Pazi, ja sam... Je njima lako, nije lako. sa 13 godina, 14, tako 13, teo sam zaradim za svoj prvi blic. I otac je konobar i zaposlio se u nekom restoranu i kao, šta, kako, burazer teo radi u šanku, kao, ajde, reko, ja ću zaradim sebi za blic. Što da ne? Niko, ne zbede, 10, 500 eura. Okleorat, sad ću ja njima tražim, a već su mi uzeli aparat. I reko, hoću ja u kuhinju. Šank me nije zanimao, reko, hoću ja u kuhinju.
mesi, pravi salate, peri sudove najviše i to. Tu sam vidio koliki je to pakao. Pritom smo na celu kuhinju gde ti imaš i pizza peći, konektomate, topove, sve živo. Imali smo ovoliki prozorčić i nije bilo mesta za klimu. Celo leto. Pakao. Pakao. Ja sam tad naučio šta je raditi za 1000 dinara dnevno i tad sam rekao ne. To je to. Da. Nikad. A pazi, prva za srednju školu, ajde, završio sam grafičko, to mi je bila prva želja za fotografa, druga mi je bila kuvar. I tad kao, nije me toliko odbilo kao druga želja mi je bila kuvar i hvala Bogu da sam upoznao fotografa. Znači, da sam upoznao kuvara, ne znam šta bi to bilo. Baš srećan sam što se to nije desilo. Moraš da pogineš jedno 10 godina, 15 sigurno, u kuhinji da bi se profilisao kao kuvar neki, znaš. Da. I opet to nisu... To je vremenski period za tako nešto. Ne mogu da kažem, zaista ima ljudi koji su fanatici, koji to vole. Ne, naravno, koji, to je prelep posao, samo moraš da imaš taj adrenalin i pritisak stalno i jednostavno navikne se ljudi na to. Ne mogu da to kažem. I tenzija i dranje stalno. Da, i... da, svega ima. Koji ti je neki najzanimljiviji projekat na kom si radio? Pa možda Bakina tajna, ajde to bih rekao, onako izdvojio. To si radio kao... sa Pompom agencijom, tako? Sa Pompom agencijom, to je jedna agencija koja po meni najbolje od svih s kojima sam sarađivao do sada, jer toliko su profesionalni, toliko su ono, znaju šta hoće, da bukvalno prelako je raditi sa njima. U životu nisam dobio bolje napravljen brief, na poslat mail i to. Sve ove ostale agencije, to je sramota na što to izgleda. Sve je bilo kako treba. Ma, šta da ti kažem, to dobijaš, bukvalno pročitaš mail i možeš odmah istog momenta ideš da fotkaš, znaš šta treba da radiš. Bukvalno, znaš, mislim, oni hoće to i veoma jednostavno, dobiješ svu direktivu, dobiješ ono, oni hoće ključ ruke, ti radiš sve, prepuštaju skroz tebi slobodu, imaš da izvedeš to, oni hoće da budu zadovoljni, znači ti moraš da se potrudiš maksimalno oko toga i... Jel najviše voliš to radiš ključ ruke? Pa, u principu da. Zato što onda tu imam slobodu bukvalno da je ono, ja osmislim kako to sve treba da izgleda i mogu fino da se posvetim svakom segmentu, da ja radim i stilizovanje, i scenografiju i sve te neke stvari koje, sad ti kad imaš na setu ljude koji su još uključeni tu, svako ima nešto svoje, svako navrće ono, neku priču na svoju vodenicu i onda to, znaš, ono, kad se izmeša sve to, okej, to bude, ali nije to to. A kad imaš jednog čovjeka koji vodi projekat, može mnogo bolje da obuhvati sve. I to isto. A koji su bili sve zahtjevi? Šta ste sve radili za Bakinu tajnu? Imali smo zahteve, bili su, znači, na istom setu, radili smo tri različite scene. Imali smo baku i decu, imali smo mladi zaljubljeni par ili mladi bračni par, svejedno. I imali smo porodicu, znači mama, tata i dvoje dece, troje dece. To jest, i sve se dešavalo isti dan u istoj kući i bukvalno bilo ceo dan, ono, seli se s jedne na drugu lokaciju, te vijaj svetlo vamo, pa što je. Koliko si uspeva se posvetiš modelima ili odnosno koliko si uspeva se posvetiš hrani pored toliko modela? Pa mi smo hranu namestili odmah ujutru pre početka snimanja, scenografiju, postavku stola, sve, i bukvalno kad kreneš imaš već sve spremno, u pauzi završiš jednu stvar, tu zameniš hranu, ide drugo i to je pola sata, 20 minuta se zameni sve. Pa to može da stoji, to sad namazi to je moglo pa da stoji. E pa dobro, da, sad to su, znaš, obično te neke setove, onda ide takva hrana, nećeš praviti pastu za ono... Šta ste tu imali, šta ste sve od proizvoda imali? Imali smo džemove i ajvare. Džemove i ajvare. Da. I fino je to na kraju ispalo, ja sam ono prezadovoljan. Eto, oni su mi ostali onako kao jedan najbolji, najprofesionalniji klijent. Radio sam ja i za Megle, i za McDonald's, i za razne klijente. I Bakina tajna je ipak tu na prvo mesto. Da, generalno. Ljudi iz agencije su ostavili nekako najbolji uticaj na mene. A misliš da to više do agencije ili do samog projekta? Pa i do samog projekta i do tih ljudi iz agencije i stvarno s njima vam izvredno sranje. Mnogo to bitnije je s kim radiš. Naravno, najbitnije je s kim radiš. Nebitno je da slikaš ovu čašu sa vodom, ako ćeš da radiš sa divnim ljudima, to je pravi posao, ne moraš da slikaš ono
Ferrari. No. A gde su sve te fotke išle? U primjenu je bio samo digital, bilo i printa. Pravo ti kažem, sve je rađeno za digital, išli su neki billboardi, ne znam. To da je tek sad negdje ih puštaju uopšte. Koliko ste vi tu fotke uradili? To ja ne znam, jedno 50-ak. 50-ak. To je bilo način... Mislim, ono ja sam napravljeno je 5-6-7 hiljada fotke. Dobro, da, koliko je stiglo klijentu? Da, oni su odabrali neki 50-ak. Tako da... Koji su principi? Jel klijent bira slike ili ti napriša prvu selekciju? Ja uradim uvijek neku užu selekciju, onda pošaljem ono low-res fotke da oni biraju ono što hoće da ide na retuširanje. Nema smisla retuširati tolike fotke. Je li ih zaštićuješ nekim watermarkom? Nema potrebe, pošaljem toliko nisku rezoluciju da ona može da vidi. Ok, možda je možda okači na Instagram, ali za sve ostalo je neupotrebljivo. Pazi, imao sam ja situaciju, imala i moja devojka situacija da je poslala low res sa watermarkom preko za odabir i da je takvu fotku vidjela na Instagram. A dobro, ali imate li ugovore? A, pa to je bilo nešto da je nema, da. Vidi, ja u zadnje vrijeme samo ugovori i NDA i nema. I NDA? I NDA isto, da. Kad si počeo sve to? I koliko te štiti? Pa uz posljednjih, ajde kažemo, 2-3 godine. Jer saradnja s ljudima u Srbiji je katastrofalna. Više voliš preko. Nema. Predračuni ili 50% avansa, fotografije ne šaljem da god ne uplate ostatak. Ja imao sam raznih iskustava, u prošloj filmi su mi ostali jako puno para dužni. Nećemo pominjati. Kad se opečeš jednom, onda ti ono... Znači, čekajte, taj sad deo ugovora mi je jasan. Da ti klijentu šalješ ugovor, ali da ti klijentu šalješ NDA... Iz kog razloga ti klijentu šalješ klijent, NDA? Klijent uglavnom od mene zahteva NDA. E pa to mi je logično. Da. Znači ne šalješ ti NDA ne klijent. Ne šaljem ja klijent od mene traži NDA. Zato sam se zbunio. Prvenstveno zbog zloupotrebe samih fotografija. Mm-hmm. Da neki klijenti hoće i pravo na ekskluzivu. Znači hoće godinu, dve dana. Da ne smijem nija da postavljam nigde te fotke. Ima si, si tih zahteva. Naravno i dan danas to imam. Je li ti teško parne? S Anom Petrović isto imam recimo odličnu saradnju i s njom isto sam radio na principu NDA, mislim da ni jednu fotku nemam s njenog seta iz knjige postavljenu. I ne smiješ kao neki određeni period koji su dogovorili, ne smiješ da kači. Ugovorom, da, nema potrebe. I te fotke su išle da je u knjigu njenu? Da. Ja ti bude žao što ne možeš da okačiš, ono napraviš dobre fotke. Ne, to imam printano izdanje knjige koje mi još više znači nego Instagram, razumeš, pa, meni fotka kad je vidim u printu znači mnogo više i na billboardu i na flyeru, katalogu, kalendaru, bilo čim... Hvala nam svima printa, svi samo gledamo u ekran. Veruj mi, print ima dušu, fotografija da je izradiš, koja god daje, da li je portret, hrana, šta god, kad je vidiš izrađenu samim tim, možeš da je analiziraš nekako neki dublji, drugačiji način, vidiš ono gdje si pogrešio, u ruci ti je, opipljivo ti je, znaš, drugačije je to nekako, nego kad gledaš na screen, kao ok, monitor te smori jedno vrijeme kao šta će sljedeći. Znaš, nije, ovo ti je to tu uvek, pa znaš, ono, slučajno je vidiš pa dogrebiš pa kao opet pa, se vratiš. Što je uvijek svima pričam što tiče printa, ovdje u studiju, vidjet ćeš, pokazat ću ti posle, na ulazu ima jedna slika, portret jedan, gdje je logo studija. Tad kad sam se sređivao tu sliku, sve sam je ispeglo detalja, sve super, izašla slika iz štampe, okačio na zidu, ovako je gledam, ovako ovdje, ovako na kragni ili gdje je tu negdje, ovako je na dlaka. To je tako, da. Svaki dan uđem u studiju i gledam tu jednu dlaku. Znaš, kako mi bode oči. Ja ne mogu da ti objasnim koliko mi bode oči. I šta oči si naučio iz toga? Nikad više nećeš ostaviti dlaku. Znaš kao, više nikad neću da prendim. Ne, baš obrnuto. Šalim se, naravno. Ne, sad. Ono što mi je tu najvažnije, ako večera završim fotke, sutra ujutru ću ti gledam. Znači, to večer, ako ja to sve pošaljem... Da, treba malo da prenoći, da odmoriš, da se slegne. Budeš umoran tu noć, ti si radio i sve to, i kao odmah pošalješ, ne. Prenoći, ujutru je ponovno review. Svaki dan gledam tu. I drago mi je što je tu. Naravno. Znaš, podsjećate, nervira me, kako me znaš nervira. Znaš da kažem te, znaš da to više nikad nećeš napraviti tu grešku, znaš, tako da... Bukvalno nikad. Kako si ti počeo da kuvaš? Da, moment od... Kad si rekao, ok, sad ću ja za svoje setove da ja krenem, da kuvam i da pravim hranu. Pa nema potrebe da angažujem bilo koga drugog da radi to umjesto mene, ako ja znam to. Prvo,
to je neka logika. Pre toga voleo da kuvaš. Naravno, da, mislim, rekao sam ti da se baš iz te ljubavi prema kuhinji, hrani, sve mu i rodila ta neka simbioza s fotografijom i sam se odlučio da se time bavim. Tako da, meni to bilo je zanimljivo i jednostavno, dok kuvam, dok sam u kuhinji i dok radim to, isključim se totalno, o tome opuštam, bukvalno kao neka terapija. Tako da, eto to. Znači, od početka si ti sam krenuo da kuvaš pa i da fotiš. Pa naravno, da. Ti to draže nego da ti neko drugi kuva? Pa, pogotovo za veliki set. Volim jedno i drugo, znaš. Volim da radim sa kuvarima koji zaista znaju, koji kuvarstvo i tu svoju profesiju doživljavaju na neki drugi način. Za njih je isto to umetnost kao i ovo što čime se mi bavimo i bukvalno volim da fotografišem takva jela. Volim da vidim kako će neki kuvar da se sebe da prezentuje kroz taj tanjer. Znači ima i tu izazova. Naravno. A stilizovanje hrane? Jesi od početka krenuo da kažem, jesi na početku samo eto kuvao pa je to bilo kao znao si da lepo kuvaš? To je ukusno ili si od početka gledao kako to da stilizuješ i pa malo moraš se to... Pa gledaš kako ćeš to da stilizuješ da bi to na fotografiji bilo što lepše. Kako je to bilo od kad si počeo do sad? Pa manje više isto. Iskreno. Dobro, znači od početka si ti imao si osjećaj za to. Naravno, i osjećaj, ne uvijek neko i predznanje, tako da i uvijek i googlaš i gledaš druge ljude. Volim da pratim druge neke strane kuvare kojima sam opčinjeni, tako da. Jesi imao neke možda master klasove si pohađao od stranaca, ali ne. Postoji uopšte? Pa postoji sigurno. Postoji da. Sigurno, da. Mada kad vidim i što naši neki kao food stilisti rade, bolje da ne rade. Koji su poznati. Onda... Te si ispekao taj zanat? Mislim, ovo su baš sve, kao što si rekao, da li je pasta Barila ili je pasta neka handmade? Gde si sve te fore pokupio? To baš od tih kuvara ili si iz knjiga nekih? Pa manje više sam, malo od prijatelja kuvara, ako sam ne probaš nešto, znači moraš da kuvaš da bi te neke stvari skontali. Koliko si onda failova imao? A. Dobro, sve se pojede to na kraju, ako sam kuvaš. Puno, ali jednom ti je dovoljno da znaš šta sljedeći put, da ne radiš i to je to. Pa dobro, da. Jel imaš momena da i kuvaš, da kažem, samo radi vežbe neke, da ne fotkaš to? Ne. Znači samo kad je namenski. Samo kad je namenski, sad je već to postala tolika rutina da bukvalno znam svaka namirnica kako se ponaša i šta kako treba. I to je to. Koliko tebi treba u studiju? Ti sad dođeš u studio, treba ti prvo par sati da skuvaš, pa tek onda treba da fotkaš. Pa sve zavisi šta je. Šta kuvaš, naravno. Naravno, da. Ili u zadnje vreme praktikujem da taj neki kuvar dođe u studio ili ja kod njega i radimo zajedno. Da li radimo njegov set meni, da li radimo meni za restoran novi, da li radimo novi jelovnik, da li radimo neke proizvode koje su salate, kuvanje, ne znam šta. Pa se to prodaje u nekim kutijama, činijama, znam što ide. Sve zavisi. Koliko je praktičnije da taj kuvar, recimo ako radiš za neki restoran, da kuvar dođe kod tebe u studiju, u tvoju kuhinju da pravi jela za taj restoran? Koliko je to praktično, jer on tu onda ima pa sve što... Pa bolje je da ja idem. Bolje je to. U sam restoran, da jednostavno tamo ima i više ljudi i priprema je bolja i sve. Da, drugačije. Sve zavisi, kažem ti, šta je zahtevno. Da, sam kad kuvaš, da se umoriš. Znači, ako imaš neko zahtevnije jelo koje je po 2 sata, pa si ti i toplota i sve, pa tek onda treba da fotkaš. Pa pravo ti kažem, te neke stvari i ne radim u zadnje vreme. Uglavnom je to na lokaciji, neke stvari se spreme unapred i... Ili čak uradim neki outsourcing, si imam drugara kuvara, treba mi za taj set to, mi prođemo ovde, pokupimo, idemo na set i to je to. Posebnu pažnju, kao što si već napomenuo, kažem, bez svetla nema ničega. Naravno. Posebnu pažnju pridodeš tome. Koje je tu, da kažem, šta je tu najbitnije kod rasvete što se tiče fotkanja hrane? Pa najbitnije je da imaš dobro svetlo. E sad, to kako, da ćeš ti, kako ćeš ti to da podesiš i kako će to da izgleda, to je već do tebe. Znaš, mislim, moraš da znaš i pod kojim uglom ćeš da fotkaš u odnosu na svetlo i koji je intenzitet svetla, koliko treba da dodaš svetlo, da li treba da ga dodaš, da ga oduzmeš, da li treba da dodaš belca, crnca, što je, kako mi to zovemo, da li treba neki difuzor, ram, sve zavisi šta. Više voliš mekše svetlo, oštrije? Pa nemam neku sad da kažem, meni to sve isto. Zavisi šta volim radiš. Volim sve mudove, volim i dark mood i bright mood i
Volim i daylight i volim i hard light. I znači, šaraš. Šaram. Koliko je teško oštro svetlo ono, za handlovanje što tiče ono, fotkanih rana? Pa nije. Nije? Nije uopšte. U čak nekih ono, dubokih senki ili ocijaja na tanjiru? Pa zavisi to opet sve kako postaviš svetlo. Nije isto, ćeš ga staviš ono, pola metra od stola, ćeš ga staviš 5 metara od stola. I kojom jačinom ćeš da popiš na svetlo da bi... Do tebe je došlo do ono što ti treba, mislim. Da, kažem ti to sad. Te neke stvari objašnjavam na radionici. Biće informacija. Naravno. Dotaći ćemo se radionica na kraju. Reci mi, ti si rekao si mi da u zadnje vreme više voliš LED svetlo nego bliceve. Pa zašto? Ne znam kako, nemam pojma nešto. Ja sam tim blic, pa me sad zanima, zašto vidis, led. Kod blica me godinama smorilo to, je, ali ono kao dok namestiš svetlo, okinem 300 puta i ono kao pomeri, pa škljoc, pa vamo, pa škljoc, pa stavi, pa škljoc. Da bi ja video tu šta, ono krajni rezultat šta ja dobijem. Ovako kod leda mi je sve tu. Aha. Ako ga ja pomerim vamo, ja odmah vidim svoj rezultat, nabram, gledam to kroz kameru, vidim na sceni odmah. Znaš, to a to što su blice, da kažem, mnogo jači izlaz snage imaju? Pa... Koliko ti znači? Mislim, jedan sad, je li više... Ti donoš još jednu led glavu više. Kilove tipo. Pa daš, ono kao 3-6-ke i to je to. I radi posao. A je li više voliš zavrćeš ili odvrćeš blendu? Pa sve zavisi šta fotkaš. Pa isto, da li fotkaš blendu na stativu, da li fotkaš nešto u pokretu, nešto pada, prosipa se, ovaj... Ili fotkaš ljude neko s pastom ili ne znam, smeju se, ha ha ha, hikiki, nešto za stolom. Sve zavisi što radiš. Sve zavisi koliko separaciju objekta treba da uradiš, da li fotkaš makro, da li fotkam ono, ljude za stolom, ono, ako su mi ljudi tu, ne znači da širi kadar, onda zavrneš blendu to. Ne plašiš se ISO da lupiš u plafon? Pa gledam da ono, ne idem sad nešto pretarano velikim ISO-om, ono, maksimum 1600 je neki maksimum. Nekad to bude baš ono kad zaglavimo po 14 sati pa udemo ono, u mrak ono, u 11 uveče, teo ne hteo koliko god svetlo da staviš moraš da ga zavreš ne pomožu ni 3-6 za makro kadar, razumeš koji je ono tipa fotkaš ono, na F9-11 a ona lava, cevka a lava je ono posebna priča da. Koliko tu svetla koliko njoj, to tu je blenda, nikad, to je nikad blenda? Nije dovoljno svetla, sad sam snimao za Pepsi neku reklamu i bukvalno stavio sam 3-600 i jednu 300 samo sa šerpama, ja bukvalno ovako znači sad ovo je bila čaša sa ledom znači sad zamisli to je 3-600 vrate i 300 bukvalno 10 cm čaše i to je kao bilo kje i tu je F22 i kao ono ok, ali može još još jedna 1200-ka. Treba ti još dve klime samo da hlade prostorije od toliko svetla. Pa sad smo u studiju morali da stavimo 40 kW kabel, brate. Da imamo snage, jer 15 nam je malo. Au, majko, mila. Pa da. Čekaj, koja je poenta, to mi je baš bilo onako smešno, oni su na tu cevku koja, to je blenda od koliko do koliko od ide? Od 14 do 32, ja mislim, ili 36, tako nešto. Oni su stavili onih, da fazim, 5 LED diodica na vrh. A to je ono kao, eto. Ajde, to je čisto za reklamu. Da, mislim, jel može stvarno nešto da osvetli ili... Pa može, recimo. Koliko su jake te diodice? Ako ubacuješ sad, ne znam, u neku čašu ili nešto, to znači. Da, ili ako hoćeš da provučeš kroz nešto u tom nekom malom momentu između osvetljenja, kroz neki objekat. Tu znači, nije malo... samo da kažemo ono marketinjski, eto kao stavili nije, smo i svetlo na objektiv. Nije, okay, da. Ali je daleko to ima pa, smisla. U odnosu na ovih kilova tipa. 14-16, znaš, ne, na 32. Mislim, zavrneš na 32. Koliko je polje oštrine na tim blendama? Je li to opet malo? Pa, kad gledaš, malo je, da. Kad pomisliš kao blenda 32, mislim da ti ono, do kine ti je oštro, razumeš, u stvari ti kad priđeš... Na F22 ti je možda ono, pa, malo manje od ove čaše, recimo. Kad priđeš koliko? Drugina polja, da. Znači, kad priđeš koliko objektivom? Pa sad, ako si ovde ispod, znači, evo tu negde gde ti je voda, to ovo ti je sve u fokusu. To je na blendi 32. F22, prilike. Ajoj. Znači, poprilično teško handlovati tu fokus. Znači, pa želite... imamo pulp. Pulp, a? Pa, da. Koliko ima hod fokusa? Je lep hod? Prstena. Je li ima fino? Ima fino, da. Kad se stavi na motor, to je sasvim okej. Okay. Sad lagani. Opet moraš malo da izvežbaš na pulp fokus. Kako to. Je li ti ušao u ruku? Je li imaš nekog ovog šarfera? Nemam. Mi to radimo, čak je Milica moja to isto nekako radila. Sve, usavršila.
kako se boriš s nekim kreativnim blokadama ako ih imaš i kako, kako da kažem, ostaješ uvijek ono da imaš inspiracije i da ostaneš kreativan, da se ne ponavljaš mnogo? Pa generalno volim da izađem na Stoks i pogledam svoje radove što sam nekad radio, što sam kačio svoje ove godine, kao i skontam kao, aha, a nije si radio, imao mnogo bolje ideje, kao, znači, mnogo si bolje radio, kao, saberi se malo, napravi dobar brief, Milica mi je isto tu jako puno pomaže, i, ovaj, tako da, pa trudimo se. Pa jesi one blokade, da baš ono... A, koliko ne... puta da, ono, to bukvalno da odložim projekat za par dana, dok dođem malo sebi, idem u šumu, grlim drvo, malo pošetam sa psima i, ovaj, kao... Znači, imao si moment da to ne možeš... Naravno, mislim, kogod kaže da nije, laže. Ovaj, kreativna industrija, naravno, tako je. Mora, tako. Ovaj, gledaš i neke druge ono, fotografe, gledaš njihove radove, šta znam, ovaj, sve danas je dostupno, ono, bukvalno. Šta god da pomisliš da uradiš, već je to neko uradio. Da, manje više, ovaj, malo, sad tvoje malo izvedba drugače. Je tu, da. Ovaj, opet dosta bitno, tako da ne možeš da kopiraš doslovno nekog drugog, ali u nekim uvek će se... Okreni slično. Bolje, teme su negde iste, negde ćemo se poklopiti čak i modeli, pogotovo naši fotografi. Dobre. Svi sve modele isfotkali. Tako da, sve se vrti u krug. Pa, da. Jel si za baku i deku? Ko su ti bili za bakinu tajnu? Jel Marinko možda bio? Nije. Znaš, nismo imali deku, znam Marinka. Ja, mislim, da, Marinka nema, odličan, nema čovjek, ko nije sliko čoveka, njega i njegovu gospođu. Da, stvarno simbioza savršena. Ali fotogenični su. Ovaj... Tako, Mima je fenomenalna žena i stvarno s njom uvijek volim da sarađujem. Melina Rajt. Da, naravno. Čekaj, to je žena? Žena. Marina. Žena njegova, da, ona isto. Gospodja. Pomenuo si Stoksi. Da. Ti si jedan od, da kažem, zvaničnih Stoksi kontributora. I da kažem, Stoksi uopšte nije lako upati. Ja mislim da na svetu ima manje od 1000 ljudi koji su na Stoksi. Ne znam na koliko nas sada ima. Ovaj, prvo ti kažem, malo sam prestao da pratim sve to i nisam toliko ni na forumima tamo našim. I to je jednostavno kad upadneš tu kao s klijentima, onda nemoš toliko da se posvetiš samo Stoku, ali treba bi malo sad doći da odmorim od klijenata i da ovaj, se posvetim baš Stoku i Stok videu. I... Kako si zašao uopšte? Kako si došao na ideju da radiš Stok i kako si uspio da upadneš na Stok? To je zanimljiva priča. Ovaj, ja sam, kad sam otvorio taj prvi studio i sad prvih 6 mjeseci sam ja tu učio da fotkam i to je bila 2016. I kao dođu drugari sa Akademije umetnosti iz Novog Sada, to znaš, oni su svi tamo fotografi, snimatelji, ovo ono, i tu se sad povode priča o Stoku, ovamo tamo, e, da, kao, znaš, čuli smo za Stoksi, ovo ono, pokažu oni to, čujem ja šta je Stoksi, vidim, ono, kao, ali ne možeš da upadneš, znaš, batice, moraš imaš portfolio. I če, naravno, čekaš konkurs, ono kao, kad će izaći konkurs? Toliko ne zna kad će izaći konkurs. Ha, ti za Stoksi ne možeš kao, pošalješ portfolio kao prijavu, nego možeš čekaš kad otvore. Ranije je bilo tako, sad mislim, godinu dana je bilo da možeš dok je bio otvoren, sad mislim da opet ne možeš. Mi imamo, recimo, preporuku da ja mogu, recimo, tebe ili nekog koga znam, da je kompetentan, bacim preporuku i ti pošalješ ono svoje portfolio, opet će oni da odluče da li će da te prime ili neće, da li se uklapaš ti u taj neki njihov stil i to. Ja sam 2 godine fotkao samo i pravio portfolio da bi, i čekao konkurs da bi poslao. 2 godine si pravio portfolio? Da. Da. Si upao iz prve, je li? Iz prve. To je bila sreća, bukvalno, ono, nema to kad radiš i imaš neki cilj, to će i da se desi, nema to šta. I kako ti je generalno iskustvo sa Stokom, koliko je to perspektivno u Srbiji? Pa, generalno je jako perspektivno. Ako želiš time da se baviš, moraš maksimalno da se posvetiš tome, možeš ozbiljno pare da praviš od toga. Mislim, pomenuo mojih kolega sa Stoka žive od toga. Tako da... Koliko ti tu moraš da si redovan projekata, štancaš, fotki mjesečno? Moraš da si redovan i da, ono... Moj kolega, ovaj, prijatelj, Bernard Bodo, sigurno ste čuli svi za njega, ovaj, dečko koji radi svaki vikend, oni svaki vikend imaju par snimanja. Znači, to je bukvalno na mjesečnom nivou, on ima 4, 5, 6 snimanja i stalno novi kontent i stalno... Nema to. Znači, ako to hoćeš da praviš, to je mašinerija koja zahteva da si konstantan. Jel si upao bio u mašineriju tu, da si toliko redan? Jedno vreme jesam i onda nejednostavno klijenti te odvuku. To da, ima fotografa koji su samo Stok, ti ipak radiš i klijente. Naravno, da. I onda šano, kao, u jednom momentu padne Stok i onda, znaš, ne možeš ti toliko da računaš na to, moraš se posvetiš klijentima. I onda upadneš u mašinu sa klijentima i onda zaboraviš Stok, nemaš vremena da se vratiš toliko tome i onda
opet dođeš sad u neku situaciju kao ja, gde su te umorile već i agencije i klijenti i sve, i ono, jedva čekaš da se vratiš na svoj na stopu. Eto, znači imaš taj moment gdje ja čekam da svoj projekat radim. Bukvalno, evo se, čekam, završim u studio i ono da opet da ne izlazim, bar jedno dve godine iz studija. Pa ne, ne možeš to, ono, jednostavno tako je. Koliko ti imaš fotki na stoku, znaš otprilike? Nemam puno, možda nekih, ono, 2-3 hiljade. Pa dobro i to, uopšte, ni malo, to je podosta fotkanja. Koliko tu sa fotkanjem možda napraviš, 50-ak fotki? S jednog seta ili... S nekog seta imam 3, s nekog imam 25, sa nekog imam, ne znam, 50, znaš, nema. Dobro, kad se 3000 podeli na to, to je popriličan broj fotkanja. Pa jeste, da, i to je popriličan broj godina. A dobro, da. Znaš, ne može tamo ni da pokačiš bilo šta pa da prođe, znaš, imaš. Neki 2018. na stoku, kad si? 2018. da, 19. tako nešto. 2018. 19. Ne možeš ti ni da sad okačiš bilo šta, brate, ono, imaš revizore koji... Ovo se ne uklapa jednostavno i to ne može. Bez obzira što tebi je možda ta slika, taj set bio bomba. Znači, super, uvijek kao, svaku fotku okay, mora neko da odobri. Okej, not fit to our collection i čao. Koliko se stok sad razlikuje recimo od Shutterstock, koja je, da kažem, malo masovnija stok platforma i iStock? Ovdje je super priča, zato što generalno, koliko god to u početku ti kao zvuči, znaš, kao, sad kao ni meni, znaš. Ne daju, kao da okačem ja svoje slike i to. Na vremenom skontoš da se oni zaista trude da tebe naprave mnogo boljeg fotografa nego što zaista jesi u tom momentu. To se radi. Bukvalno te usmeravaju i namerno te teraju da ti budeš svaki put sve bolji i bolji. Znaš, I to znači, vremenom skontaš, naravno, da, i to vremenom skontaš da je sve to nekad, ono, kao, imalo nekog smisla i da to treba tako i zahvalan sam im na tome. Znači, to je na Stoksiju? Na Stoksiju. Na Shutteru, na iStocku, na tim nekim osobnim? Na Shutteru sam, ne na Shutteru, na iStocku sam bio jedno vreme, ali sam ih onda zamolio da mi ugase profil. Ja sam gomilu slika, nisam imao nikakvu zaradu. I kao, ono, aj vi to ugasite, bit ću ja samo na Stoksiju i to je to. Jel ti smeš da si na više platformi isto vreme? Smem, ali ne smijem kačim isti kontent, mislim. Čekaj, si okačio na... Smisla da guram, ne znam... 30-40 hiljada na iStock da bi zaradio ono, znaš, ono, 1000 eura, koliko ja moram da imam salesa da bi, ne znam, sa tim nekim mizernim procentima ono, zaradio te pare. A vamo na, bukvalno na Stoksiju, ja mogu da prodam 4 slike mesečno i da napravim te pare. Znaš, mislim, nema mnogo je... Znači, Stoksi zato što, da kažem, mnogo je teže ući, mnogo manje ljudi ima, više, veće su zarade, veće su vaše provizije. Upravo to, da, naše su provizije oko 50%. 50% ide autoru? Da. Ostalih 50% ide kući i oni plaćaju tih 50% porez za tebe u Kanadi. Tamo i to. Ti dobiješ čistih? Čistih 50%. Stvarno? Sam znao da daju toliko. Pa da. Mislim, ja tipa iz toga daje nešto mizerno. Pa to, i ostali, kažem ti, mizer. Ono, to je baš ono, mizerija kao ono koliko ja treba da napravim kontenta i koji je to broj fotografije. Treba da imam, ne znam, 30.000 fotki da bi ono zarađivao onake pare. Minimum. Znaš. Oj. Dobro, ovo je onda baš lepo. A koliko je jaka ta neka Stoksi zajednica? Koliko ste vi tu u kontaktu sa ljudima i samog Stoksija? To je ono što je najbolji deo te priče, što generalno svi su kao neki community, bukvalno family, porodica, svi se znaju i svi komuniciraju međusobno i sviđa mi se taj deo priče zato što dosta vode računa o tom svom community-u i svake godine neke meet-upe i sastanke i to. Evo sad je bio rođendan Stoksija. Koliko godina postoji? Bome od 2000... 20 godina, ja mislim sad već. 20 godina Stoksija postoji? To je, podrži Stoksija. 10 godina. 2023. 2013. Znači 10 godina. 10 godina. Dobro, opet dosta. Da, znači oni su tu malo došli i zakasnili, ono su nove ostale masovnije platforme. Da, oni su generalno bili ranije deo iStocka. Oni su njihovi razpitali da ko drži to. Odvojili i napravili svoju platformu, ono, Kanadjani, tako i nastalo. Jel razgovarate možda nekim ono predstojećim trendovima za sljedeću godinu, šta tu raditi? Uvijek imaš neke otvorene teme ono, na forumima, šta su trendovi, šta se prodaje, šta se fotka, ono, sad ko... tome, ono, prati stalno to, radi samo stok, ono, to je super, a ja koji svaki 3 mjeseca uđem kao da vidim ono je šta ima. Naš. Koliko sam prodao. ne pratim ja sad te trendove da sad fotkam namenski, ove godine, ne znam, 2023. generalno trend je da se fotka neki retro i 90. i ono, taj neki fazon.
Znaš, ne radim ja to namenski, nisam konkretno samo u stoku, pa da gledam mm-hmm. teme i da fotkam teme koje će biti aktualne za ovu godinu, nego ono, fotkam po nekom svom nahuđenju, pa stati. To okačim, ono, klijente vamo peglam na drugu stranu i onda... Jel si ima možda situacija sad, koliko znam, neki fotografi imaju taj princip da, recimo, pozovete klijent, treba da mu odradiš to, to, to i to, i da ti on potpiše release da možeš te fotke koristiš na stoku, a da kažem njemu kompenzuješ koliko mu naplatiš. Ili si radio naravno taj princip? Naravno radim ono, neke projekte koji su mi zanimljivi, bukvalno uradim ih za džabe samo da bi dobio ono da ih koristim na stoku. Znači, mm-hmm, znači imaš i taj moment. Naravno da, bukvalno. Ono, mi to je zanimljivo što niko nije fotkao, ono, okej. Okay. Evo, klijentima to okej, okay, znači ipak oni to. Plaćaju da imaju autentične svoje fotke, jel im nije problem da to onda ide na stok da neko drugi koristi? Pa ako nemaju ugovor, znaš ono, ti si autor, ti imaš pravo vrata svih fotografija koje kreiraš. Ne, dobro, tipa, je li si imao situaciju da te neki restoran domaći zvao, ali da si koristio te fotke na stoku, da si tako dogovorio? Imam, naravno, da. I to mi, ali koliko... Vidi, mogu oni da prave, plate royalty na godinu dana, ako hoće da... da otkupe prava na te fotografije, to uopšte nije problem. Čekaj, ali to neće ni jedan ugostitelj da plati, razumeš? Čekaj, ti po defaultu... Neće da plati mi ovo što trebaju. Plati reality za godinu dana. Tako da, I sad po defaultu odradiš posao za klijenta, da. Ti imaš pravo svakako da kačeš te fotke na stok. Da, ukoliko nemaš ugovor sa klijentom. Mm-hmm. Ako ugovor nije naznačeno ugovor, drugačije. Naš pravo na ekskluzivu nisi dao klijentu. Mm-hmm. Da, i to sve dodatno. On je tebe platio samo da mu ti kreiraš taj sadržaj, razumeš, on nije vlasnik tog sadržaja. Tako da, da, to, to ono što u Srbiji baš nije definisano, ni ti ljudi obraćaju pažnju. On misli to. Sad ako je tebe platio 300, 400, 500 evra da mu napraviš, ne znam, 10, 20, 30 fotki i ono da će sad kao on tebe posjeduje, ne posjeduje. To nije tvoje autorsko pravo, niti delo, niti tvoja fotografija, ti samo platio da ti je kreiram da je koristiš. Koliko tu sad, ja mislim da sigurno bi bilo situacija da kažem nekom klijentu nešto tako i da kažem da ću ja to stavim na stok, da nastavim da prodajem, da zarađujem tih fotografija, da ne bi baš naišao na neko, kažem, neki lep odgovor od klijenta. Znači, nisu ljudi ni edukovani, niti znaju išto o autorskom pravu. Nisu edukovani u tom pravu. U Srbiji je autorsko pravo tabu tema. Naravno. Generalno, prava korišćenja fotografija. Svetu, ako će ide na billboard, ta je cena. Ako upravo će bude ekskluziva, ta je cena. Ako upravo će ide digital, to. Ta je cena. Kod nas je kao, fotke koštaju toliko. I ja mislim da većini klijenata ti ga kažeš, ako ćete koristiti 3 mjeseca to na billboardima, to je ta cena. Ako ćete 6 mjeseci na billboarde, to je ta cena. Ja mislim da to ovde u većem procentu baš nije slučaj. Pa to je greška naših agencija. To gerila marketing, kako ga ja zovem. Krademo ideje sa Pinteresta i svi ćemo da budemo marketing agencije. Ne, to ne funkcioniše tako. To je mnogo, biti marketing agencija je mnogo ozbiljan level od ovoga kako to funkcioniše u Srbiji. Zato preko nema tih problema. Tamo se obrati agencija i pitate možemo li mi da koristimo fotografiju na billboardu. Ne si imao ovdje susreta sa nekim koji je bio u fazonu ovo će da ide tu, toliko dugo, plaćamo naravno, za to i naravno, to. Naravno. Znači ima. Ima. Kažem ti, ima ozbiljnih agencija, ima oni koji sebe smatraju agencijama, ali su daleko od toga. Tako da, znaš, svega tu ima. Kod Stoksija sad, ako nisi dovoljno redovan, da li možda izgubiš status kontributora, da kažem da te izbaci sa Stoksija, ako ne znam, godinu dana ne izbaciš ništa? Kažem, ne znam, ono, nisam baš toliko upoznan tu priču. Nisi čuo dovoljno veliku pauzu napravio da saznaš. Ali pošalju oni kao mail s vremena na vreme. Kao, nemate, kao, znaš. Mi postojimo van klijenata. I onda, tako, opet okačiš par nekih. Čisto, eto. Foldera, kao. Da vide tamo. Ti kad organizuješ fotkanje za stok, jel na tebi je da platiš, ti moraš unapred da platiš cijelu ekipu i modele i sve. Ti plaćaš produkciju sve, naravno. Či tvoj inicijalni trošak, pa onda čekaš da li će to da se vrati. Zato fotkaš one setove koje smatraš da ćeš da prodaš. Mm-hmm. Ono što se prodaje, to već znaju ljudi koji su u tome. Ono šta se prodaje, šta mu se najviše prodaje, koju temu radi, šta kako, da li radi ljude, da li radi hranu, da li radi prirodu, da li radi, ne znam, sve zavisi. Ko šta fotka. Da li radi neki art, da li radi tabletop, da li... Si imao nekih propalih investicija? Da si odradio neki set, da si znao, ne znam, 200, 300, 500 euro u cijelu produkciju modele i da ti se nije vratilo, da se nisu prodavale fotke? Nisam imao nikad. Ti znao si odvodiš. A najprva, imaš neku fotku koja je najprodavanija?
Verovatno imamo. Ne znam, nisi pratio. Ne znam. Kako bre, nisi pratio. Ne znam, ne mogu se s tim smarati. Kao bić stanje svaki mjesec i čao. Koji je neki najbitniji skill koji food fotograf treba da posjeduje? Je li to kuvanje ili šta je? Najbitniji skill? Da voli hranu i da razume hranu. To je. To je. Misliš da i mora da ima to nešto u sebi, mora da ima ono osjećaj za lepo, znači da zna da, ne znam, ovo i ovo ne može zajedno ili može zajedno ili može da stoji ovako ili ovako, znaš, mislim, da zna neke i pravila i kompozicije i tu je ovaj, i istorija umjetnosti dosta bitna i da ti pratiš ono i neke druge ljude koji su pre tebe radili isto to, ali slikali ono, na platnu i, znaš, mislim, sve je to jako bitno, moraš da, ovaj, da i čitaš malo i da ovaj, se uputiš u celu tu priču i da vidiš onda je, mogu li ja to ili ne mogu. Znanje i razumevanje. Pa naravno, mislim, nema, bez toga ništa. Kako si, ti sad, kažem, u zadnje vrijeme podosta zašao u video? I to, baš si, pino si zagazio u video. Pa, može tako da se kaže. Igram se. Kako si zašao u video? Kako je krenula ta ideja? Zakon, pa smorila me više da fotkam. Pa stvarno, kad su ljudi ovdje iskreni, kad pa lepo to, kažu. Pa ne, ozbiljno mi se smorila me da fotkam. Ajde, da je nešto kao drugačije malo, kao 7 godina već fotkaš 8, sad već 7 godina. Ono kao, ajde da radim nešto drugo. Izađem iz one komfora. Da, to što sam isto radio, samo kliknuo, ajde da to pustimo da bude živo, da se igramo s tim. Da, neke, koliko je teže i izazovnije? Teže je mnogo produkcijski, da se razumemo. Samo izvesti sve to. Hvala ti. Izvest s vama je izvedba i realizacija, ono ponavljanje 3000 puta, razumeš, da bi dobio rezultat koji je... je željan onda kao kad ponoviš 20 puta onda kao, ma joj, sad ću te snimiti, vidi, znači ono ne spavaću u studiju. Jesi uništio da nekad nešto na tanjiru a moraš da ga ponoviš opet, nisi dobro snimio. A pa to gomilo puta, pa onda kao pobedi me taj dan scena, ne mogu da je snimim, onda odem kući ponovo radim brainstorm. Pobedite scena? Da. Dobro, kao. Znači kao 1-0 za tebe danas, vidjet ćemo se i sutra. Odem kući, kao dobro razmislim, ponovo na papir, imam svesku, nacrtam sve, kako će da mi stoji kamera, šta, kako se dešava, kako ću da napravim taj kadar, jer nemam robota koji će da mi snimi to. ali si razmišljao i o njemu? Naravno, da, ali vidjet ćemo to sad. To je baš investicija. Baš je velika investicija za to. A koliko može da znači u poslu? Može da znači puno u poslu, sad vidjet ćemo. Polako. Do tad si ti robot. Do tad sam ja robot. I pravim sad ove neke razne patente, da kažem, i uređaje preko Arduina i Raspberry Pi-a koji će... To su oni robotići, ne? Pa, kao step, ono sa step motorima i ono, konstrukcioni profili, pravim neke stvari ono, koje će da mi pomognu u samom snimanju. Šta to može sve da radiš? Šta pa može da, da baca, da lansira, da ispusti, da odvoji, da pod pritiskom, da izbaci, da znači svašta. Jesi si igrao već nešto sa tim? Jesam to, ja već sam. Evo sad sam pravio za Cineplex, neka kokicen sam snimao, pravio sam od dve plastične ona balona za vodu, znaš, veliki plavi od 18 litara. E, od njih sam napravio ovako kao neki, hajde da kažem, cev tunel. I onda sa lavom uđem kroz onaj otvor ovako i nazad stavim na bušilicu i kad ubacim kokice i kad ih vrtim ono, krene da bi štala se ono, s kokicama, kao da si... Znači igraš, sad si sve krenuo da se igraš. Jesi rasvojavao nešto ono pa da se spoji sve? To je malo teže. To sad radim, to radim sa step motorima, čekam drugara da završi konstrukciju, pa ću biti svašta. To ima ko nazad se kupi ili moraš od preko? Pravimo sve sami. I te motore i sve? Pa da. Ček, programiranje tih motora. Drugar programira i to sve radi, ja nacrtam kako to izgleda, osposlim konstrukciju i onda zajedno sklapam. Tako da, biće sad svašta. Svašta nešto. Ne možda se sad specijalizujem za te neke stvari, da bukvalno ono, to nema niko u Srbiji, da ono, ko će to da snimiš, tako da ljuš kod mene i ja te snimam. Znači, to ti je neka ideja. Pa da. Koliko... Ima više prostora za igru u odnosu na fotografiju. Ti to, mislim, možeš ti sa lovom i da fotkaš i da praviš te možeš, neke. Možeš, naravno. Ali nije to taj doživljaj. Ja? Naravno, da. Nije to taj doživljaj. Ipak je lepše kad gledaš neki video i to se kao sve dešava. Ti znaš kako si došao do toga da se to dešava. Nego sad kao vidiš sliku
ok, isto je kako si ti kreirao jedno i drugo, ali ne znam, video je opet i drugačije. Kako su ti stvari. Projekti za, što se tiče videa? Je li nešto više tako da napraviš, da prikažeš samo jelo ili možda neki proces pravljenja jela? Pa sve zavisi šta treba da izvedeš. No, onako, to ne, ima pa, neki drugi. Basic recept, znači ideš korak po korak, snimaš i to je to. Koliko ti je to zanimljivo? Pa ok, ali ne, pretjerano zanimljivo. Ja više volim da to neka dešavanja, ono što se kaže showreel. Znači prženja, letenje hrane, bacanje. Te neke šta si još imao nešto klinski da, da je bilo ono, tako zanimljivo? Što smo imali, ne znam. Kolina? Pa dobro, kolinu smo imali, ali nismo nešto, nismo imali nešto, kao tu sad nešto da je preterano zahtevno za izvođenje. Evo Pepsi, taj smo radili, to je za sad bilo ono kao najzahtevniji projekat, jel? Znači, trebalo je prikazati, prikazati Pepsi, ono, zaista. A dobro, lepo je, vidio sam onu limenku, ako sam to vidio, ili ja sam vidio Pepsi, ali to je deo koline. Da, a sad nemamo, ovdje nema limenki za Pepsi, ovdje je fazan točeni Pepsi, dobro. Čaša Pepsija u kombinaciji sa Cineplex kokicama. Dobro, šta si radio tu što se tiče Pepsija, jesi imao neko sipanje? Imali smo svašta, kažem ti. Probušio sam ovako dno, dobro. Kroz koje je prolazila ova. Dobro. I onda unutra je led okolo i onda bukvalno u isto vrijeme sipaš i ovo dižeš gore i onda imaš osjećaj ono kao čekaj, da... Čekaj, je vodotporan objekt, jeste? Jeste, da. Čekaj, možeš da ga polivaš, možeš to oći. Čekaj, ti iscurelo... Ne da je curelo, da ti imao se kadu dole, bukvalno ono... Čekaj, korito. Dole ti aparat. Aparat je savu u nelo, oni u kesama i to ono, monitor izveden, sve nema tu. Sve je bilo, ceo studio je bio od Pepsija. Sa RPC snima? Da. Nima otvorene, event otvore i da, ostalo. Da, sve mora da bude ono zaštićeno. I za... Koliko si usrao studije? Mnogo. A novije? A joj, sve se lepilo bukvalno 3 dana. Iako su mi to i ribali isklanjali. Sve, ono, sve, ja sve si stendove. Pa onda imam isto, pravio sam neki vrtlog sa ledom, pa sam napravio levak na bušilicu i bukvalno kad kreneš, ono, kad bušilica pokrene taj led i levak, to prska se vuda. To pravio sam zavese od nailona. Nisi plafon usrao? Nismo, visoko je gore. Nismo dobacili do tamo. Dobro je, koliko je plafon? Mislim da je 3,5 metra. Dovoljno, nije nešto pretarano, ali dovoljno je. Ok, možemo što što izvesti. Muka, znači i svi stendovi, sve ulepljeno. Pa da, sve, onda, kao pola sata, sat još posle toga brišeš, sve brišeš, ono, glave brišeš, sve. To ono što, to, fotograf, videograf i gospodar. Da, to je, brate, crnčenje. Totalno crnčenje fizikalije. Još kad ideš na teren, dok izneseš tu kuž džuriju i izneseš opremu i sve... Svaki sistem kao, ima kako, 20 kila. Kako da ne naplatiš izlazak na teren? Pa moraš naplatiti izlazak na teren. Samo tako, nošenje, ono, nošenje, to je selitba. Bukvalno selitba svaki put. Koliko košta selitba? Pa ne znam. E kao, koliko košta selitba? E toliko košta samo da dođemo na teren. Bukvalno, bukvalno. Ja, ti kad pakuješ studiju, ti moraš sve sobok, sve popakuješ, sve u auto. Znaš, kad imaš ono, ne znam, ono, 10-15 sendo, koliko to... Pa ti mora ozbiljno ono, da budeš jak za to. Bukvalno. I ne možeš ti to samo. Znači, moraš da imaš ljudi i ekipu. Mislim, ako nemaš nekog, ti dođeš na set, ti si već ono, upaljen. Maju. Upala mišića, zadihan, nije ti dobro. Maju. Preznoje se. Pomenuli smo na početku studio, nov 500 kvadrata. I sad, da kažem, kad smo ga već pomenuli, kako je došlo do studija od 500 kvadrata i kako se slučajno na 500 kvadrata? Šta će ti 500 kvadrata? Jel stvarno ima potrebe ili si zadesila? Pa slučajno smo prvo, Ben je našao oglas, poslao mi oglas, bilo neka agencija. Kao, ma, znam ja to otprilike gde je, bila mi poznata neka tabla, rekao, sad ćemo mi to probamo da nađemo bez agencije. I ja tu noć nije mi dao vrag mira i sednem i Google mapa, od gore i traže 3 sata po industrijskoj zoni gde to može otprilike da se nađe. Nije bilo na oglasu ono na mapi. Ma da tu uglavnom ne, bude ne stavljaju agencije to, znaš to, kad uzme agencija, oskrči par slika samo i bila jedna slika fasade u kojoj su pozadini vidi ta jedna tabla. Pa ti tu, Maraj. Posle 3 sata ja slučajno nađem tu tablu na Google mapi, evo je. Naučio Novi Sad, i pogotovo sad uzduži popreko periferije. Odemo sutradan tamo, dođemo na lokaciju, gledamo, nema nikog, odemo iza ćoška kada malik stoji, tipka telefon kao, e, izvini, kao, znaš čije ovo gore? Moje. To je to. Znači... I kao, kad smo došli, kao, je ovo se izdaje, kao, je li izdaje se i ovo pored? Ko,
došao gazda kao, rekao, možemo mi ovaj ceo sprat da uzmemo? Može, nije problem. Ceo sprat ste uzeli? Pa da. Kako mi je stanje bilo kad ste ušli? Pa magacinski prostor, ono, sve ti jasno. Struja, instalacije? Struja nula, instalacije nule. Voda? Voda nula. Kako jedno česno. Imaš sve u staklima i u prozorima, to je super, ima čak nekad previše svjetla ovaj, dnevnog. Ali ono kao, kako, sve od nule. Kada ste krenuli da renovirate? Pa u decembru smo preuzeli, pa sajde kažem, u kraju decembra, januar. Znači uvijek pa, to nije završeno, uvijek je... Pa nije to. Sve ste uzeli sami da renovirate? To su bile kancelarije Hinsa, nekad hemijske industrije, no i sad. To je sada magacinske prostore pretvorene, to su oni srušili neke zide. To su bile ovakve rupe na plafonima, to je bilo šov. Ovaj, dok smo mi to sve pokrpili, napravili... Ste spuštali plafon ili... Ne, oni... Krpili smo ga, da, to kako jeste i struju dok smo rešili, pa smo imali problema sa strujom, nema dovoljno snage. Ono, uključiš dve grelice i... Sad ste radili kad vam treba 40 kW, sad imam ubacili. Pa, uključiš 4 600 kV i ono 2,5 kW, ono, skoro. Svetla vamo tamo, imaš dve grelice samo za... Na koje se grejemo, 12 kW je jedna. Grelica? Da. Šta su to oni klime, one na sredini plafona? Ne, to su oni kaloriferi veliki, industrijski. Aha. Za velike prostore. Ovaj, kada ga uključiš, on povuče 12 kW. I šta, ono, ja imam ograničenu snagu 15, ono 12, i uključim jednu malu grelicu od 2 kW zimus i šta je, ja imam, ono, ni baterija, uključim 600-ku i 300-ku i to je to. Mislim, dobro, da. Sad imate 40. Sad imamo 40 kW, sad možeš to više. Koliko? Jel, znaš kako doći sad, kuhinja treba... za kuhinju, za konvertomat, za te neke stvari tu u struje, ovaj, plus naša rasveta, plus dve klime dolaze, znaš, treba tu struje i snage, nema tu šta. Šta ste još tu sve morali oko renoviranja, s obzirom da ste sami renovirali sve? Radili smo zidove, podove, farbali prozore, plafone, električne instalacije. Kako je stolarija bila, vodu, prozori? Metalni su prozori, ovaj, pa smo ih farbali u crno sve. To niste dirali? Prešlo je fali ih sve i ofarbali. To je jedna komora, ili ima komora, ili samo staklo? To su oni stari industrijski, to je ovako debel prozor sa dve komore. Aha, pa dobro. A buka, hladnoća, koliko imate problema s tim? To je baš velika staklena površina, to je ceo zid jedan u staklu. To je ili 36 dva? Metara u staklu. 36 metara u staklu. Da. Čekaj, imate s obe strane ili? Sa jedne strane. Sa jedne strane je staklo, s druge strane je zid. E sad tako imaš dva dela. Ovaj, tako da... Super je, pa nije sunčana strana stalno, ovaj, ali da. Pa ćete stavljati neke roletne, one blackout? Ne, naš. Bit će zavese, ovaj, po potrebi da može da se pregradi. Biće svakako i pregradni zidovi, mobilni, tako da. Koji su sad sve, imaš 500 kvadrata tu, odnosno imate, koji su neki delovi koji ćete praviti odvojeni? Znači, mislim, 500 kvadrata možda radiš šta hoćeš, imate više neke scenografija. U jednom delu, vamo koji sad sređujemo, tu će da bude kuhinja, znači potrebe snimanja svega, znači moće da se rade kuvarske emisije, imat ćemo i mi jednu kuvarsku emisiju, imat ćemo kuvarski podcast, imat ćemo snimati, fotkati nama za stok šta je potrebno, rentat ćemo kuhinju za potrebe snimanja i reklama i imat ćemo delove koji će biti napravljeni kao sobe, bit će radna soba, dnevna soba i Brooklyn soba. Brooklyn soba? Da. Zanimljivo. I to će isto zbog stoka, zbog svega. Naravno, isto... da. Isto za snimanje. Sve će to biti sklodno promenama i prilagođavanju, mobilni zidovi koje sastaviš šta ti treba, koju sobu, kada šta fotkaš, ofarbaš zidove, kako ti treba i to je to. A drugi deo će da bude ciklorama, radionica, ostava i ono šminkera i slačionica. Pomoćno sve. Pa da, i bit će... kao jedan zid sa rolnama i to po potrebi. Klasiku da ima. A, da. Kakva je emisija? Nešto praviš svoju emisiju ili snimate nekom drugom? Svoju emisiju. Imamo ćemo ovaj, jednu crnkinju koja će da zavija sarme. Dobro. Mislim, bit će zanimljivo. Ovaj, dovodit ćemo kuvare razne da spremaju, da obavljati neke ovako razgovore sa njima, da dele svoje iskustva i eto tako. Nešto a pored toga ćeš i podcast, bože, ovaj podcast. Paralelno s tim će da bude i fotka, znači bit će emisija i posle emisije će biti generalno priča o toj hrani koja je spremana, o kuvarima. Aha, bit će da kažem bukvalno ujerno. Emisija i fotka. Kao dve odvojene stvari ili će da bude u jednoj? Pa vidjet ćemo, to još nismo
toliko zalazili ovaj u produkciju, realizaciju, prvo da sačekamo kuhinju da bude gotovo. Pa početka, ono kao, najteže da pregrbiš. Da, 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 kao prvo. Koliko će kuhinja biti? Uf, kuhinja će da bude velika. Sa ostrvom 7 metara sa 2-3 metra. 7 metara kuhinje. Pa da, u jednom delu i vam ovaj drugi deo da će biti sudopera, frižider i konvertomat, ima i toga. Koliko frižider će da ide? Pa bit će onaj mali kao Gorenjev zeleni fazan kao da bude fancy, ali pored će biti staklene ono vitrine, rasladne, zamrzivači. Pa, znači bit će i fancy, a bit će i ovaj koji dobro, se koriste. Da, naravno. Mora da bude. Si gleda onaj smog. Pa da. Onaj presku. Smeg. Smeg. Smog, smeg. Smeg. Smeg, smeg, smeg je preskup, da. Oni su baš. Ili to više šminka ili... Pa nije, dobri su kvalitetni, da, ali... Ali. Ali, ovo, ja mislim, opremiš... Biće i to jednog dana, nadam se, ali ono... Polako. Jel bi ti značilo, tipa, bi volao da imaš ili ne vidiš neko? Vidi, isto radi onaj pored od 70.000 i ovaj 350.000. Znaš, okej, okay, tu su neke finese, to kuvari najbolje znaju, ali nama radi posao jedno. Posao, da. Znaš. Pomenuo si sad da će ovaj drugi deo studija da biti za radionice. Ne, taj drugi deo studija će biti naša radionica. Gde ćemo mi da pravimo naše stvari za scenografiju, zidove, ovo ono, i da imamo dobro radionicu, da ne moramo to da radimo u studijskom. A radionice delu tvoje za fotografiju? A moja radionica će svakako da bude, sad izlazim sa, možda već sledeće nedelje, sa konkursom za 1:1 ovaj radionicu, dobro, koju ću da držim, a na leto će da bude jedna grupna radionica i eto tako ono. Kad si počeo sa radionicama? Kada je došla ta ideja? Uf, ne znam. Nisam dugo sad već držao radionicu, ali 2019. je bila zadnja, ja mislim. Toliko je prošlo? Pa da. Što si napravio pauzu? I to mislim da ta je bila poslednja, da li je bila za plazmu, ona što sam radio, ili je... Radio sam jednu koja je bila za plazmu. Mm-hmm. To je plazma platila da držim nekim njihovim finalistima radionicu. Ovaj, a mislim da sam posle toga radio još jednu ovako. Ne mogu se sjetiti, nije ni bitno. Ovaj, ali... Onda posle toga, nemam pojma, nekako me to u jednom momentu malo i smorilo. Koliko si ih održao? Četiri do sada. Četiri. I koliko to traje? Koji je princip rada na radionici? Šta sve mogu da nauče? Pa, radionica traje dva dana. Mm-hmm. Jedan dan je prirodno dnevno svetlo, drugi dan je veštačko svetlo, znači LED blic rasveta, kontinuitelna rasveta i blic rasveta. E sad, tu imaš svašta. Imaš od nekih osnova fotografije, pravilno ekspozicioniranja slike do manipulacije dnevnim svetlom, kako se menja dnevno svetlo, koje, znaš, te neke stvari koje su bitne, koje doba dana fotkaš, kako fotkaš, o opremi koja se najčešće koristi u fotografiji. Dotaknemo se na kraju tog dana i edita malo Lightroom da vide, ili Capture One, sve zavisi ko što voli, ovaj, da vide šta se tu dešava, kako se to radi. Ovaj, drugi dan je onako baš usko vezan za rasvetu, tipovi rasvete, modifikatori, manipulacija sa rasvetom, kombinovanje rasvete, stilizovanje same scene, izrada nekih pozadina, šta smo još u principu. Ima toga dosta, ne mogu sad ovako da se napomenu. Pomenuo si sad stilizovanje hrane i pozadine. Koliko se bavite stilizovanjem hrane, koliko se bavite stilizovanjem same hrane, znači hrane, koliko je to odnos tog nekog tehničkog aspekta fotografije? Bitno je da tim nekim polaznicima pokažeš taj neki tehnički deo, da oni mogu sa nekom osnovnom opremom i sa kod kuće, bukvalno pored jednog prozora na stolu, znači ne treba ti sad da se baviš s ovim, ne treba ti, ne znam ti kakva oprema je. Ta oprema samo olakšava da ti dođeš do krajnjeg rezultata i da ne moraš se patiš ono, i da ne moraš toliko toga u obradi da radiš. Ali ti generalno s ovim možeš da se baviš kući, ono, bilo koji ono, aparat da imaš, jedan stativ i da napraviš par pozadina nekih zanimljivih i posuđe koje imaš kući, zanimljivu hranu. Ne možeš da ti sad premaš neka jela da skuvaš tu. Ne, ono, jednostavno slikaš ono, namirnice koje su s našom svakodnevnici, koje mogu da budu zanimljiva hrana, ja kažem ti. Zanimljiva, ono sve zavisi kako je ko vidi i na koji način želi da je prikaže. Igraš se s njom i dobiješ ono, najbolji rezultat. To je to, ti se igraš sa hranom. Pa da, to je tako. Pozadine, rekao si sad pravljenje pozadina. Pa da,
Šta je tu? Aj, sad svi znamo da ima i onih štampanih pozivnika koji su mnogo lakše i brže rješenje. Koja je razlika? Ali velika je razlika, ogromno je. Ti na štampanoj pozivini, ona ima neku svoju refleksiju, nema tu teksturu i znaš, drugačije, ono reflektuje svetlo i ne upija svetlo kao neka koja je pravljena i sad imaš, to se vidi jednostavno. Vi na radionicama učiš polaznike kako da naprave svoje kako pozadine. Kako da naprave, da, mislim, jednostavno to je. To ide na Canvasu, ali da? Ne, možeš na bilo čemu, bukvalno hoćeš. Na iverici, na nekom parčetu šper ploče, na, ne znam, OSB pločina, šta god. Bukvalno što nađeš od dušu, radi OSB sam. Ploča, pošto ona već ima svoju onako teksturu. Nju možeš bukvalno isto samo da farbaš, pa ćeš dobiti opet neku teksturu, možeš da nanosiš neki glet, mikrocement, možeš da. Možeš igraš koliko hoćeš, možeš samo s bojama, možeš, znaš, sad, to je. Ima jedan studio koji je, na Altini se nalazi, napravili su ceo zid ogroman, tipa, ne znam, 5 metara puta 5 metara, na primjer, pošto je visok dosta studio, sve je u OSB pločama koje su prefarbane u sivo. I iz daleka se tako dobije, da kažem, privid nekog betona. Ja te kad sam prišao oko pogledam, kako to OSB ploča? Kao, baš izgleda realistično, na slikama izgleda fenomenalno. Samo čisto ono sivo, onako, prekrečeno OSB ploča, milina. Kolika je tvoja biblioteka, da kažem, u backdropova? Velika. Gde držiš sve to? Velika, imam, sad sam nabavio neka velika kolica u studiju, ovaj, špara fazan. Znači, to je kolica u osnovi 80x80 sa 2,5 šipkama i tu ono stoje sve te dvoje takih i sad tu ima... Koliko tu imam pozdjeno? Ne znam. Preko 100? Ima ih preko 100. Sa betonima, keramikom, štampanim, pravljenim, drvenim, ima svega. Kako ih čuvaš? Jel su urolane ili... Pa ja sve to u pločama generalno. A sve u pločama? Aha. Da, i štampane su isto na pločama. Ne volim te rolane, zato što dok ih utegneš, one obično štampaju na ili tom PP baneru ili na ovome ciradi i onda to se izvita, to perikasto i urolano neko vreme. Da, i onda na fotkanju možda i koristiš jednom dok je nova i ako stoji ona već si ili previše uvije ili šta znam, nisam neki fan tih štampanih, više volim da onda za iste te pare odem kupim boju pa ću, i sunđer pa ću napravim neku svoju. Jel, ti imaš već 100 komada, koliko uspevaš da napraviš neke različite, mislim ti u 100 komada si već pokrio sve žive dezene. Pa, uvijek ti fali nešto. Uvijek ti fali neki dezen. I onda to što mi fali sad u zadnje vreme, ono, uzmem i odem oštampam, ono, na flatbedu pustim kod prijatelja da se oštampa, ono, štampam direktno na Forex i... I Bog da te vidi. Pa, da. Za brzo rješenje. Pa, da. Šta si rekao, znači imat ćeš jedan na jedan radionicu uskoro. Da. I imat ćeš uskoro grupne. Da. Zašto jedan na jedan? Pa, zato što mi to sve više traže, pravo ti kažem. Jako je teško uskladiti veliki broj ljudi, tipa tu bude sad 10 ljudi na radionici i onda... Imaš dosta ljudi koji bi da se prijave i da dođu, ali im ti datumi ne odgovaraju. Onda oni koji nešto znaju ne bi da su tu u grupi, nego bi sami dođu da uče. I onda sve više imam upita za te jedan na jedan radionice i onda kao ajde krenut ću sad prvo sa tim. Ali svakako mi je u planu da napravim jednu grupnu. Pa... Koliko misliš da ćeš moći tih jedan na jedan da držiš? Pa nemam pojma, sve zavisi koliko budem imao elana. Vremena. Što to trajati duže, onda malo će isto biti pa 2-3 dana. Pa isto 2 dana. 2 dana, aha, znači nećeš nešto ono mjesec dana pa jednom nedeljno dolazi. Nema potrebe, isto bukvalno ono, sve to može da se ono, objasni. Pogotovo kad je jedan na jedan imamo vremena i da on polaznik uzme aparat u ruke i da to namesti i da vidi namesti svetlo i da se igra sa svetlom. Je to namijenjeno početnicima ili možda ipak nekim koji imaju neko iskustvo? Pa, namenjeno ljudima koji imaju već neko iskustvo, da baš ne može da dođe neko ko ne zna da koristi fotoaparat, da ne zna šta je ono ISO, blenda i... tako da... Pa, mislim, na grupnim? Pa i na grupnim isto to je naglašeno. Da to, znači naglašavaš taj deo? Ne moram baš da dvojici polaznika objašnjavam šta je ono, osnovne podešavanje aparata, ovi ostali svi to znaju, onda ja gubim vreme, bukvalno ne mogu se posvetiti mojim ljudima koji već nešto znaju. Mm-hmm. Bitno je to neko predznanje da dođeš, da znaš. Naučiš nešto više, jel opet ja te ne učim da se ti fotkaš, nego te učim da se baviš određenim delom fotografije. Znači, obavezno je neko predznanje da ti znaš da koristiš ono tehnički aparat. Mm-hmm.
dođeš da onda sad to neko svoje znanje digneš na neki veći nivo, da se profilišeš, da to ode u nekom dubljem smjeru. Da, znaš. Možda samo se vratim, zaboravio sam te pitam, s obzirom spomenuli da imaš preko 100 komada pozadina različitih, posuđe, tanjiri, činice, nema esceg. Nema kraja. Kolika je ta kolekcija? Ne znam, imam samo daskama, ne znam. Imam, daj, daske, daskama ploče. Imam preko 2000 eura, to je ono... U daskama? Jedno, da, to je jedno tipa 60-70 komada sigurno. I ja kažem, a i Milica moja kaže, a i joj... Čak neke stvari sam i delio ljudima koje više ne koristim. Deo toga sam odvezu kod mojih u Apatin tamo da nemam dela više to da lagerujem. I sad ću opet, kad bude kuhinja gotova, ću isto tako da opet da presečem pola da otpišem. Da, što nisam ono uzeo, tipak 2 godine skinu s police, znači ne treba mi. A setovi tanjira i to? Toga sam imao gomilo. Da, imao sam jedno vreme, sam konstantno svaki petak ili subotu išao na najlon. I onda ono bukvalno biraj varijanta po najlonu, po onim kutijama tražiš tanjire, šerpice, čašice. Ima dobrih stvari koje mogu se naći. Vidi, ranije je bilo super, mogu se svašta da nađeš. Mogu se da nađeš neke keramike koja zaista ono košta. Jel oni tamo nisu znali ni šta prodaju. I sad se to malo profiltriralo i onda kao, znaš, ono, donesu oni tu više nekog tog otpada nego što tu ima nešto, jel... Sad već imaš likove koje prema što to dođe na najlon, oni su već napravili dilove, to iz Nemačke donesu i kao prvo kod njih, oni zabere šta mu se sviđa i onda ono što ostane to donese na najlon. Ali mislim, može da se nađe, ali opet kažem ti. Koliko si nakupi i ti ćeš završiti na najlonu, ali sa svojom tezgom onda sad, rasprodaš. Pa, bukvalno, da, to je isto bila ideja. Idemo na najlon da prodajemo. Ali sad nekako gledam, kako imam već ono, za klijente namenska fotkanja iz scene, bukvalno ono, odem. Sve kupim novo, odem po prodavnicama, generalno dosta toga u Zari Home, neke koje opet drugačije su sve ti tanjiri, sav taj pribor i SCG. Znači imaju lepe stvari? Ima, naravno, prelepe stvari, uopšte nisu jeftini, ali su najbolji. Kvalitet? Okay, ima nešto toga i u Lesnini što može da se nađe. Znači, Lesnina nema u Beogradu? Nema u Beogradu. To u Novom Sadu? U Novom Sadu. Šta znam, nešto i u metrou isto nekad, ono, nema bukvalno nima niko pravila, te god da otputujem se vratim u godišnji odmor, znači uvijek se vratim sa nekim ono šerpicom, tiganjem, tanjirom, malo problem ako ideš avionom, dodatni kofer, nije problem, veruj mi. Vraćao sam se tako i sa kamenim daskama, ono, i tako. Kao, šta si poneo? Kao, ponao sam 2 para gaće jer majicu, zbog čega da bi mi stavao set tanjira u kofer? Ja i Milica smo se prošle godine vratili ono sa kamenom, brate, 90 puta 90. Ono, a nije to bilo? Mermernom pločom sam se odmora, ono, šta da ti kažem. Tako da, ovo, treba to istrpeti. Ima tu ekstrema svakodne. Koliko je sad bitno uskladiti same tanjire, tacne, ploče sa samom hranom i sa tipom restorana, izgledom restorana, koliko je sve to važno? Pa, dosta je važno. Generalno, neki restorani, uglavnom kad je konkretno priča vezana se za restoran, obično se koristi, znači, pribor, SCG i sve ono što je autentično za taj restoran. Znači, ok da donesem i ja nešto što može da se uklopi, ali bitno je da se ta hrana prezentuje onako zaista kako će je neko dobiti u tom restoranu. Mislim, sad ja donosim tanjer ili ne znam, neku tacnu pozadinu ako niko neće nikad dobiti to jelo u tome. Mislim, opet to je do restorana. Bitno je kako će taj restoran na kom tanjeru se oservirati, kako će to jelo biti prezentovano i to je bar jedno 50% sigurno emocije na potrošača, to jest onoga ko dođe da jede, kako će to jelo biti prezentovano. Mm-hmm. E sad, još ako drugih 50% je to i dobro, ti si prešao igricu. A ako imaš gde je prezentacija jela odlična, ali jelo je loše i onda toliko dobra prezentacija će da kamuflira je u drugu stranu onoga što je loše. A ako dođe da je loše jedno i drugo, onda tu si u problemu. Onda si u problemu, svi su u problemu. Ne mogu ti nija pomoći. Prijatelji, nema pomoći. Da, Koliko bitna veličina tanjera, recimo? Pa sve odnos, zavisi odnos, opet šta je, ono, neki standard je 27 restoranska, ono, a sad sve to ide, sve, no, zavisi, kapljice, šta je, sve zavisi šta je na tanjiru. Koliko sad taj fine dining, koliko tu je stvarno ima, koliko si zašao ti u taj neki fine dining? Pa
Dosta. Dosta? Dosta, da. Jel, to je pasija nekako sad, jel, da. Volim, da. Vjerojatno nekome sa strane to izgleda možda kao što ovi rade, ali jel ima stvarno ono neki vrsni kuvari kad dođu pa spajaju ukuse? Fine dining, pa... da, tu sve svrti oko ukusa. Tu dođeš za jedno putovanje kroz ukuse, ne dođeš da se najedeš, nego ideš da probaš nešto novo, da vidiš na koje različite načine mogu određena jela koje ti možda poznaješ da se spreme, a i nikad nisi probao tako nešto, da probaš neke nove ukuse, neka nova uparivanja ukusa i vina i mislim, to je sad neka druga priča. Eto, tako neka večera inspirisala da ti nešto drugačije uradiš kad spremaš, da napraviš? Pa naravno, mislim, sve ono, uvek učiš. Uvek učiš neke stvari. Ali kažem ti, generalno ne bavim se toliko spremanjem u zadnje vreme, ali obično to drugi rade, ja se bavim ono, svojim poslom, tako da nemam neke potrebe sad za tim, ali volim ono, da probam svašta, volim da učim nove stvari, nema to, čovjek se uči što, dok je živ, što kaže, tako da. Sad ovako pred kraj, koji bi bio neki glavni savjet koji mogu da daš fotografima koji hoće da počnu da se bave food fotografijom? Glavni savjet, pa ne znam. Moraju da vole to što rade, moraju da ih interesuju, moraju da razumeju hranu i moraju da budu uporni. Nema, to je to. Ako spojiš sve to u neku ono, simbiozu, dobit ćeš sigurno neki krajnji rezultat. Ko voli hranu, ko sebe pronalazi u tome, ko voli fotografiju, generalno fotografija je jedan fenomenalni izvor zarade i može jako lepa priča da se napravi o tome, tako da eto, mislim, ja sam uvijek rada pozovem sve ono kogod je zainteresovan da se okuša u tome da proba, pa a imaće radionice vrlo uskoro, biće jedan, radionica jedan ko želi da nauči, tako da za kraj uvijek imam, mogu da kažem, koju ja zovem rubriku ili-ili. Dobro. Znači, što brže prvo što ti pare na pamet, ili ovaj ili onaj odgovor. Ajde, Može. Ajmo, krećemo najlakše. Canon ili Nikon? Canon. Prime ili Zoom? Prime. RAV ili RAV plus JPEG? RAV. DSLR ili mirrorless? Mirrorless. Foto ili video? Both. Ili. Video. Windows ili Mac? Mac. Da drugi kuva ili da ti kuvaš? Drugi. Blitz ili LED? LED. LED ili dnevno svetlo? LED. Slatko ili slano? Slano. Klijent ili stok? Stok. Stilizovanje hrane ili fotkanje hrane? Fotkanje hrane. To je bilo to, Dejane. Hvala ti puno što si bio gost u ovoj epizodi. Hvala. Vidimo tebi što si me pozvao. Ćao. Ćao. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja. Nadam se da niste puno ogladnili, jer ja svakako jesam. Nadam se da vas je ova priča sa Dejanom pokrenula da uđete u kuhinju, sami nešto skuvate, napravite i ufotkate. Da počnete da se igrate sa hranom, ali onakav lep način kao što se Dejan igra. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se svidjelo, da li imate neke savete, kritike, sugestije ili predloge za nove goste. Vidimo se za dve nedelje.